Dobar dan i dobrodošli natrag, dragi moji ljudi, veliko finale prve sezone, ali i veliko finale drugog sata vaše omiljene emisije o poznatima. Pokušat ću da saznam u nastavku šta je zapravo na nas ostavilo najjači utisak. Šta to nekome nećemo oprostiti? I najvažnije, šta su nam to priče iz života javnih ličnosti poručile? I da li smo naučili nešto iz tih priča? Od januara do juna pravim retrospektivu priča koje su odjeknule, a stručni i završni komentar da će moje dragi kolege. Pre svega dame, Vesna Đorđević, urednik dnevnog lista Alo, kao i Ivona Tomković, urednik Informera, ali i zamjenik glavnog i odgovornog urednika dnevnih novina i portala Objektiv, Goran Jovanović. Dobar dan i dobro mi došli. Ajde da budem profesionalan, moje drage kolege. Dobro mi došli. Bolje te nas. Bolje te nas. Zanimljiva tema i rekao bih svašta nešto se dogodilo od januara. Kako biste vi okarakterisali, kako biste zapravo otpisali ovih 6 mjeseci 2020. godine? Kada govorimo o javnoj sceni. Ko će prvi? Bilo je turbulentno, ali nekako mi se čini da svi ti skandali su se jako brzo zaboravljali. Sve je postalo toliko brzo da kroz 24 sata ili 7 dana već zaboravimo i najveći skandal. Čime je to uslovljeno, Gorane? Pa uslovljeno time pre svega u nedostatkom pravih istinskih velikih zvezda, po meni. Dakle, ranije kada si imao mnogo više velikih zvezda, nažalost mislim da sada ovaj period instant zvezda donosi i instant slavu, ali i instant skandale. Dakle, sve to traje onoliko koliko traje i zaboravi se čim prvo sljedeće naiđe. Nema više onoga što je nekad bilo, znaš, kao, evo, recimo, tema, pa se priča, pa se piše, pa to traje godinama, nedeljama, dakle, sukobi od onog čuvenog Lepa Luki Silvana Armenulić, pa do onog kasnije Ceca Karleuša, recimo, ili bilo čega što se dešavalo skandala te vrste, više, nema, mislim, i dalje su... Nažalost. A znaš da je tu? Naša žalost, da. Da, i Ceca Karleuša su i dalje tu, ali nekako u tom vremenu od šume više ne vidiš drvo. Utihnule su i one, da. A ne, nego šume ne vidiš drvo više. Toliko je zatrpano svim raznim pojavama i nekim ličnostima koje imaju rok trajanja kao jogurt, da i one... E, ranije smo te skandale čekali smo po nedelju dana da u nekom nedeljniku pročitamo. Postojalo je 5 dnevnih novina. Vi danas imate 20 portala koji izbace po 300 vesti ljudi. Dnevno. Mi sami zaboravimo, da. Kad uzmite nekoga da hranite i trpate mu hranu u usta, on više ne može to da proguta, ne može toliko da svari. To je potpuno normalno. Da li su negde u ovoj prvoj godini, 2022. godine, najveći primat imale reality zvezde ili je nedostatak priča o životima velikih zvezda nedostaje ovih prvih 6 mjeseci ove 2022. godine? Kakav je tvoj utisak, Vesna? Pa moj utisak da to jeste negde najgledanije trenutno, nažalost, ali tome se bliži krajevo za mjesec dana. Do nove sezone. Ali činjenica da svo troje radimo u dnevnom novinarstvu, u dnevnim novinama. Dakle, mi sami zaboravimo. I sada kada smo sa tobom pričali o temama i o svemu onome o čemu ćemo danas govoriti, pola toga se mi sami ne sjećamo i da nam ti nisi rekao. Naravno, kada ti kažeš, sećate se toga, da, sećamo se, ali svakoga dana pišeš nove vesti, radiš neke nove priče, zaboraviš ono od pre tri, tako da ili ti skandali nisu bili tako pompezni ili ih neki novi zasebi. Evo kad smo mi počinjeli karijeru, su potpuno druge ličnosti bile, mnogo drugi skandali su bili u pitanju i nekako sve je bilo epohalnije. Hoćemo da krenemo, Dijana? Ja sam počeo da su u prošlom veku pustili. Ja isto. Ti možda najbolje moći da sedučiš, tako je. Hoćemo da krenemo od januara, ljudi. Svašta nešto se dogodilo. Prva tema jeste i film Toma. Zašto film Toma? U januaru je prikazan na javnom servisu Srbije televizijska premijera ovog filma. Oboreni su svi rekordi decenijama unazad kada govorimo o javnom servisu Srbije, no to je se podstaklo određene ljude koji su se delimično pojavili u filmu kroz određene segmente da na neki način pokušaju da upitno se postave prema ovom samom projektu i filmu, apostrofirajući na to kako zapravo nisu kontaktirani oko cele same priče i da smo mi vidjeli isključivo romansiranu priču života Tome Zdravkovića. Moje pitanje je, ne znam ko će sad od vas da govori o tome, da li je zapravo suština filma, odnosno romansirana priča je zbog čega pogrešna? Ili je to možda samo bila potreba za nekom naslovnom stranom, jer govorimo o filmu koji je zaista oborio sve rekorde i bio je veoma popularan u tom trenutku. Pa još uvek je, ja mislim da još uvek. Ja sam ga gledala u Dubaju, doduše ne ovdje, na crno, moram da priznam. Mene je rasplakao. Ja mislim da tu pravu istinu zna samo možda Tomina žena, čak pitanje i ona koliko i kako, jer je posljednja i nisu bili dugo zajedno. Verovatno autori, reditelji, scenaristi,
ali to na kraju krajeva nije ni bitno. Ja mislim da je on, suština njegova je prikazana, autentična njegova ta duša i dosta toga smo saznali i o toj Ljiljani i o toj pesmi, o posljednjim njegovim godinama života, o karijeri, već svi dosta toga i znamo. Ja mislim da taj film je trebao da se desi, da se on i dalje gleda kao onda kad je prikazan prvi put na RTS-u. I ja znam da se našla prozvana Lepa Lukić, znam da je ona komentarisala javno, da ona nije, ne znam, tako pila ili tako psovala ili... Suprug Silvana Armenolić također koji je rekao da zapravo određeni segmenti nisu bili takvi kada govorim o njihovom životu. Ma dobro, to je... Ali se sad tu postavlja pitanje merodavnost tih navoda i apsolutno da. Pa ja mislim da su ti ljudi merodavni s obzirom na to da su to delovi njihovih života i da su se družili direktno sa tomu. Ali mi kada gledamo i seriju o dinastiji Tudor i York, pa odemo da pročutamo istorijske spise, sve bude drugačije od onoga što je prikazano u seriji. Tako da je to normalno, ali razumem potrebu tih ljudi. Zamislite da neko na filmu prikaže nešto iz vašeg života i vi znate da je potpuno drugačije. Kada prepričava neki događaj koji ste zajedno doživjeli, pa iz drugačije perspektiva vidi, nije vam sve jedno jer ste vi to doživjeli potpuno drugačije. Šta je to film Toma preokrenuo, Gorane, u domaćoj kinematografiji? U ovom trenutku imamo Acu Lukasa koji radi seriju po motivima romana koji je objavljen o njegovom životu. Dosta se spekuliše koje to zapravo ličnosti bi danas, sutra, eventualno mogli da ekranizuju svoj život. Šta je zapravo, je li to zapravo proizvod Toma ili je nešto drugo posred? Toma jeste pokrenuo lavinu. Toma je, ne znam koliko se ljudi sećaju, Toma je bio prvi film koji je vratio publiku inače u bioskope nakon stabilizacije čitave situacije, nakon ukidanja vanrednih mera. I on je negde će meni večito ostati simbol vraćanja života u normalu. Nevezano za bilo šta drugo. Mi možemo sada, ja se slažem ovde sa Ivonom, dakle, Lepa Lukić ima pravo žena sebe da brani. On ima pravo da kaže da ona smatra da nije predstavljena na način. I to njoj niko ne može da ospori. Ali s druge strane, niko ne može da ospori ni kreativnu slobodu nekome da uradi nešto kako on želi u svom umetničkom delu. Dakle, bunili su se mnogi. Uvek se bune. Imate čuvenu seriju Feud koja je emitovana na jednoj američkoj mreži gde je prikazano isto rivalstvo između dve poznate hollywoodske glumice. Tada pa se pojavila treća koja je još bila živa, tada koja kaže da ona nije prikazana. Olivia de Havilland je se našla dupla Oscarovka, dakle nije neka tek budala sa ulica, nego ozbiljna glumica. Je se javila i rekla ja nisam zadovoljna kako sam prikazana i ja ću da tužim. E sad, ona ima na to pravo. Ali s druge strane, meni je to sve na stranu. Oni da su hteli zaista, ja ću ovako reći još jednu sad, da su hteli zaista da prikažu nešto toliko negativno, pa prikazali bi Tomu mnogo boljeg nego što su prikazali u filmu. Sve njegove mane su prikazali. Dakle, njega nisu štedili. Pa što bi onda iko drugi očekivao da bude tretman, da bude maženi pažnji? A i taj film je uradio nešto što ni jedan drugi nije. Šta je to uradio? Generacije koje dolaze, generacija i naša. Ja sam konkretno zbog toga što su u mojoj porodici slušao o tome znala, ali mnogi u mojoj generaciji nisu slušali tome. Mislim da je ovaj film tu dušu, tu muziku koja ne treba da se zaboravi, koja treba da živi, vratio novim generacijama. Da, to i vidimo po brojnim nastupima sada da se izvode Tomine pesme. Hoćemo samo kratko, evo, Vesna ili Ivona, ti ćeš otvoriti, Gorane, narodnu temu. Šta je zapravo Toma, šta je proisteklo zapravo iz svega toga? Lukas, komentar samo kratak, to je apropo sve ove kinematografije i novosti. Ja sam Lukasovu knjigu pročitala. I šta kažeš, eto nisam pročitala. Pročitala sam, meni je utisak, jao, šta sve još može iz ove knjige. Njegov život je bio toliko buran i svaka priča je samo ovako malo zagrebana i toliko, mislim, Vanja Bulić je to jako dobro uradio. Pročitao, Gorane. Svakog tog poglavlja može da se napravi film. I ako budu bili dobri scenaristi, dobri reditelji, ako se to ne bude radilo samo zarad toga da se izbaci film... Da li zapravo to da smo svi upoznati o Lukasovom načinu života, o korištenju narkotika, zapravo apsolutno nebitna stvar? Ma mislim da mi uopšte nismo svesni ko je Aca Lukas. Ok, mi smo navikli, Aca Lukas je i nama medijima uvek jako dostupan i pristupačan. Aca Lukas je neko ko nikada nije nešto bežao od medija. I nismo, mislim, zbog toga svesni njegove vrednosti.
sad i on ulazi otvoreno u neke ratove. Mi novinari, koliko god nam je potrebnije, to uvek više cijenimo one koji se sklanjaju i koji beže od nas i koji neće da nam daju. I uvek imamo respekt prema njima. Da. Tako je. A kad pročitate tu knjigu, kad vidite sa kojim ljudima je Lukas radio, šta je proživeo, šta je napravio, mi onda možemo slobodno da kažemo da može da stane rame uz rame sa legendama kao jedna nova generacija, ali rame u rame sa legendama kao što su i Tozovac i Šaban Šaulić, novi podmladak, nova generacija, neki drugi fazon, ali simbol jednog vremena. Slažem se. Ajmo dalje da govorimo o januaru, ono što je zapravo sve nas zateklo i rekao bih da je proradio taj nacionalizam u nama. Moment kada je Novaku Đokoviću zabranjeno da igra na Australijan Openu i rekao bih da u tom trenutku nije postala nijedna druga vest na domaćim portalima, rekao bih i u svetu. Gorane, više decenija si na medijskoj sceni Srbije. Nećemo pa dobro, ja sam, ali nećemo da se vređamo. Nećemo, ja sam već jednu deceniju, pa to ajde, to znači možda i dve. Kako ti gledaš sada na sve? To je više od dve, ali nije bitno da, uopšte. Ali za, kako ti gledaš sada na sve? Odrođenja. Odrođenje si, da, to što jesi danas. Dobro, baš ti hvala. Šta je tebi iznenadilo u celoj ovoj priči, Gorane? Mene nije ništa iznenadilo. Mene jedino što je zateklo je količina, kako je uspeo brzo da mobiliše celu Srbiju, da ustane na noge i da, i da zapravo se ujedini. To je jedino što je možda bilo u tom trenutku malo jako brzo, ali ono što je on uspeo da uradi, to će se proučavati, ja sam siguran, u istorijskim knjigama jednog dana, jer ono, jer je on tada počeo da razobličava svo licemerje te priče oko vanrednih mere i oko toga, dakle, nije dovoljno samo da budeš zdrav, nego moraš da budeš i vakcinisan. Dakle, apsolutno, iako ti imaš sva moguća medicinska uverenja da ne možeš da budeš i da ne treba da budeš, i u krajnjem slučaju nije ni obavezno. A ono što je on tada počeo, kasnije je za par meseci Putin završio početkom napada na Ukrajinu i iza toga je ukinuta korona, prestala je da postoji. Da, ali zapravo, ovo sad na Australiji, US Openu se pojavila informacija da Novak Đoković neće igrati jer kao strani državljanin nije mu dozvoljeno da uđe nevakcinisan, odnosno da mu se to neće. On je već rekao da je spreman da snosi sve posledice svojih. Koliko će ga koštati kada se... Neće ga koštati ništa. Pomenuo konsekvence... Ma ne, pa šta će ga koštati? On je čovjek izabrao svoje svi... Mentalno bih rekao negdje da je ovo bilo veoma teško za njega. Kako bi ti rekao, mnogo manje nego što bi ga koštalo da je pogazio sve svoje principe i da je pristao na kompromise, trule i da uradi nešto što je protiv njegovih stavova i principa. Stalno usporavaju medije u Srbiji, kako ti komentarišeš medije u svetu, jako loše su izveštavali, opet naglasiš u svetskom broju 1 i mi negde u našem snafu znamo da kada su tako uspješni ljudi u pitanju, vrlo moramo voditi računa kako zapravo njima izveštavamo. Složite se, da li su to osvajači olimpijskih medalja, da li su to uspješni sportisti, ali ja bih rekao da se negde i u svetu ta... Pa mainstream medije, pazi da se razumemo jedna stvar, nezavisni mediji u svetu odavno ne postoje sami per se, sami po sebi kako se, svi oni zavise od nekog izvora finansiranja koji tu stoji iza toga ili od neke korporacije koja je vlasnik čitavo, to je da je sve ujedinjeno, ukrupnjavanje kapitala je posljednjih 20 godina na svetskoj sceni i normalno je da je većina medija i vlasnik im je ili Disney ili ne znam... NBC, ovi, oni, ne znam više kome vlasnik, tu se mora ulaziti u te strukture. Ono što je bitno u celoj toj priči jeste da oni zapravo samo izveštavali su onako kako je bila zvanična politika. I ja tu profesionalizam ne vidim nikakav. Njihovo, tek sada vidimo koliko je to licemerno u trenutku kada je svojevremeno Milorad Čavić zbog majice Kosovo je Srbija bio diskvalifikovan, a sada svi nose ukrajinske i slava Ukrajini i to je potpuno u redu. I na svim takmičenjima, na svim sportskim priredbama se šalju te zapravo političke poruke. Mislim da se nešto je promenjalo od Novaka Đokovića, nažalost. Pa samo ih je razobličio, nije se ništa promenjalo. Samo je prikazao ih onako kao golio je zapravo celu priču. Ali i dalje tu nema. To je borba koja će još dugo trajati ukoliko ikada bude dobijena za to da postane... Ima li neko da vas je razočarao u toj priči? Rekao bih da smo se svi ujedinili, Goran je jako lepo na početku to rekao. Pa nismo svi, ne bih ja, većina da, Bogu hvala, i država je stala iza njega i stvarno pokazala i snagu i volju i da... da stane iza Noleta, ali bilo je i kod nas negativnih komentara, bilo je i na našim pojedinim portalima negativnih tekstova, pa smo mogli da čitamo... A zašto on ne, zašto se on ne vakciniše, a zašto on ne pokaže, zašto se ne izjasni da li je vakcinisan ili, a zašto ne, pa zašto kako za mene, tako i za njega, pa što je on,
pametniji od mene, tako je. Tako da i kod nas mi smo još jednom pokazali da imamo taj lažni moral, da umemo da sudimo drugima, pa i njemu, i da se i njemu ne oprašta tako nešto, ali Bogu hvala, pa kao što je Goran rekao... Zašto se smeješ, Gorane? Ja bih samo potvrdio ovaj lažni moral, demistifikovan je po ko zna koji put. Valjda ono što ti počeo, predugo sam ovdje. Prerastao si. Sve to da bi me uopće, to je muva na leđima slona, zaista. To je muva na leđima slona. Meni je bilo super, čitanost u januaru, svi to stane, skočilo duplo, bukvalno duplo. Tako da je to za nas bilo odlično. Dok jednom ne smrkne, drugom ne smrkne. Vas da bilo tako, dragi moje kolege. Dobro, smo oko Đokovića sve rekli, ili ostalo nešto možda važno da kažem u vezi Đoleta, sem da ga mnogo godinu. Ja, mi ga volimo i podržavamo i apsolutno i sve će ovo jednom se zvati juče. On ima još dosta godina ispred sebe kvalitetnog sporta. On ne pokazuje pad kondicije, niti išta. Sve su uradili da ga osujete. Nisu uspeli i dalje. I ja sam siguran da će se on već u drugoj polovini ove godine vratiti jači nego ikada i da će ponovo pokazati zašto je najveći svih vremena. Bravo. Estradna tema broj 3 u mesecu januaru jeste Jelena Karleuša. Ko nije sa njom na sudu? Svi smo na sudu. Ja sam na sudu. Možda nije Goran, zato što možda u tom trenutku samo ja sam 3 godine već sudim sa njom. 3 godine se sudiš s Karleušom. Pa toliko, da. Minimum jedno mesečno. Minimum jedno mesečno. Jedno mesečno, dobro. To znači da vi ispred vaših medijskih kuće ne smete da pričate o tome? Pa smemo, ali ja ne bih izdavala ušte. Gorane, mogu li onda tebe da dam i ispoštujemo? Pitaj mene, ja smem da pričam s tobom. Jelena Karleuša, Duško Tošić, 2 godine nakon skandala sa fudbalerom Ognjenom Vranješem, pojavljaju se skandalozne stvari da su se na Božić dogodile u porodičnom domu Jelene Karleuše. Strašno je uopšte kada bilo gde pročitate da se desilo bilo koja vrsta nasilja. I ja mislim da je svaka vrsta nasilja nebitno, naročito nad slabijim osobama, a moramo priznati da su žene slabije od muškaraca, prosto po fizionomiji, tako je. Naročito muškaraca na ženama je za svaku vrstu osude. I ja odavde osuđujem svaku vrstu nasilja gde god se ona pojavila. S druge strane, tu je nasilje prijavljeno, pa je kasnije demantovano, koliko znam. Ona je posle toga pred policijom, kada je išla da daje iskaz, demantovala da je do toga došlo, tako da, koliko znam, nikada nije ni podignuta optužnica za čitav slučaj. Te u tom smislu, mislim da je cijela priča... To sam ja, izvini, samo da se nadovežem, ukoliko neko bude komentarisao, to sam teo da kažem. Došli smo do toga da smo dozvolili na taj dan da se zapravo porodična žena tako predstavi sa takvom informacijom da bi nekoliko dana kasnije ovo što je Goran rekao... Predstavljeno je samo ono što je stiglo kao informacija. Da. Ali ja opet ovde ne mogu da se složim sa time zato što koliko žrtava nasilja nikada ne podnese nikakvu prijavu. Veoma mali procenat žena, iako pozovu policiju u trenutku straha, beznađa, bilo čega, kada treba da se suoče sa nasilnikom, povuku svoju službu. Moram da vas pitam iskreno, koliko su ljudi shvatili ozbiljno ovu priču kada govorimo o Jeleni? Ja sam izuzetno ozbiljno shvatio. I ja kažem, ja ovde apsolutno sam na Jeleninoj strani, šta god bilo, apsolutno sam na njenoj strani. Oni znaju samo šta se desi, da se razume. Mi to ne možemo znati. Ali ukoliko je deo navoda tačan, onoga koje su dobijeni iz policije i potvrđeni kao takvi, ukoliko je deo navoda od toga tačan, ja mislim da je apsolutno treba svi da stanu uz nju i da je podrže i da treba svi da osude njegov postupak. E sada, s druge strane, ukoliko je zaista to bilo tako, a kasnije ona povukla taj iskaz i demantovala da se to desilo, i njen postupak nije baš vredan hvale, jer onda kakav ona primjer, ako ona kao žena koja je na vrhuncu moći, slave, popularnosti i ima novac, ne zavisi ni od koga, ako ona dozvoljava da se povlači, kakav primjer daje onim jadnim ženama koje su nezaštićene potpuno i koje moraju da traže utočište u sigurnim kućama. Dakle, to nije dobar primjer. Onda je trebalo, ukoliko je zaista se desilo, trebalo da izgura do kraja. Ukoliko je lažna prijava bila, onda treba ona da bude procesuirana u tom slučaju, jer ne smeš također, kao što ne smeš nikoga da maltretiraš, ne smeš ni da lažno optužeš bilo koga za nasilje, jer je to isto odvratna stvar. Slažem se. I rest my case. I rest my case, bravo. Da, dobro, ajmo ovako samo kratko, evo Đoli, idemo dalje, probili smo, kaže ovaj segment. Kratko, samo molim vas komentar u januaru. Dobro, ovo neću da pominjem. Milan Stanković kaže da hoće da se zamonaši, a pojavilo se da je Rokvić u jednom trenutku života želeo da se zamonaši. Šta se dešava na estradi? Rokvić, jako ko znam, on nije želeo... Ne, on je rekao da planira da to uradi tek kada decu izvede na pravi put. I on je još uvek pri navodno tom stavu.
I ja poštujem to. Mislim, ne bi da ulazim u... Detalje? U detalje, u njihove lične... Šta to treba da znači, Gorane? Pa lični izbor, prosto ljudi su osetili poziv za tako nečim, jedino što je... Duboki naklon. Jedino zbog... Jedino zbog... Sad ću reći jednu drugu stvar, kako sam ja to video. Jedino sa strane medija... Ali zanimljivo... Je šteta što ta vest nije došla prije 10 godina, kad su oni bili na vrhuncu popularnosti obojica. Tada bi mnogo veće u to pažnje izdavio bila gomila devojčica koja bi plakala. Sada su obojica već ušli u godine kada te devojčice su prerasle to. I više to ne izaziva, to vrstvo nema uplakanih devojčica za te vest. Da li to je iznenađenje danas kada pročitamo takvu neku informaciju? To je suština. Milan Stanković za monaštvo. Dobro, da ti kažem kada se... Za meni je Milan Stanković bio šok. Pa svaki dan druga, pa jeste, šok mi je. Jeste, dobro, zadnjih godina on zaista i posećuje i manastire, crkve, dosta tako. Mi smo u jednom trenutku dobili informaciju da Milan Stanković u Crnoj Gori boravi u jednom manastiru, da mesecima živi tamo, da živi potpuno ispusnički život. Pokušali smo da proverimo tu informaciju, ali ti crkveni krugovi su nekako zatvoreni, pa ne može. Da, tako da... Ona informacija do koje smo mi nezvanično došli i koju nismo uspjeli da potvrdimo je da je on u jednom trenutku bio potpuno, odnosno da jeste potpuno, tako je, da, i da on i dalje ide ka tome i da to jeste njegova ideja i cilj. Dobro, pratit ćemo dalje to. Moram kratko u januaru također još dve informacije. Jedna od njih jeste da je sramna presuda Turčinu koji je usmrtio Šabana Šaulića. To je Goranova tema. Kako? Pa ti si sramna presuda, tako je nemačko pravosuđe, to se znalo od početka. Da, ali to što da kažem, nemačko pravosuđe... Niko nije tu bio šokiran presudom, šokirani su bili njegovim ponašanjem. Ja ću ti reći kratko, kao neko koji je primio jedan od prvih poziva nakon što je njegova porodica došla do telefona, ja sam dobio poziv od njegove porodice i ja jedino što sam od njih čuo, od Gordane u tom trenutku je bilo da je ona šokirana ne time što je presuda doneta takva kakva jeste, nego time što on zaista nije pokazao trunku kajanja u toj sudnici dok je njemu presuda izricana i kada se obraćao, odbio je da pogleda porodicu, njegovo izvinjenje je bilo formalno, njegovo kajanje je bilo formalno i to je ono što je njih pogodilo zaista duboko, a sama šokantna presuda, znali smo da je maksimum 5 godina i niko nije, više od toga je nemoguće, nemački zakon je prosto takav da vam se više isplati ukoliko nekoga želite da ubijete, da ga izvedete u saobraćaj. Apsolutno, tako je. Dakle, a ne da pokušavate na druge načine jer onda možete dobiti 5 godina, pijani, drogirani, pregazite ga jednom, dva puta i kao sve je u redu. Tako je. U januaru također se govorilo o Emini Jahović i Mustafi Sandalu, nedavno je održana i sada, pričat ćemo kasnije o tome pošto idemo dalje, nemamo vremena. U februar, udar na vest u februaru, razvod Saleta Tropiku i Jovane Pajić. Ko će od vas? Mislim da smo mi među prvima objavili tu vest. E sad Ivona, tu se svašto nešto pojavljivalo, razne insinuacije su bile, neko je demantovo, neko jeste. Šta je po sredi? Evo da čujemo od novinara pravu informaciju. Generalno Jovana Pajić je neko koja je potpuno zapostavio sebe, svoju karijeru, da bi podržala karijeru svog supruga i sve što on predstavlja. Život pevača, svi mi znamo kakav je, koliko je teško ispratiti tako nečiju karijeru. Razne informacije su se pojavljivale, od toga da je ona njega prevarila sa našom popularnom pevačicom, preko toga da je on se odao porocima pa ona više nije to mogla da izdrži. Ali ja moram da kažem da njih dvoje nisu par koji intrigira toliko medije, tako da nismo zato previše ni kopali. Tako, stvarno? Da, potpuno se razlikuju televizija i print. Često mi se dogodi da kolege sa televizije jave mene neku informaciju jako ushićeni i srećeni što su mi dali bomba priču, a nama kao dobro. A ja o razvodu 10 minuta pričam. Hvala. A on je u Informeru ni jednu stranu. Ili ti što bi rekli, ovi s portala nije nam kliktabilno. Nije nam kliktabilno. Pa mislim da si još na portalu i klikne, ali mislim da u printu ne znam da smo jednu vest objavili o tome. A to govori o čitaloškoj publici. Dobro, ali rekao bi da je važna ta poruka koju su oni poslali kao bivši supružnici zapravo da su najvažnija deca, da su oni ostali u dobrim odnosima. I oni su dostojanstveno razišli. U tom smislu, bar s njihove strane, ja se sjećam još jednog takvog razloga. Bilo je to kad su se Žika, Jakšić i Dajana isto razvodili. I Ognjen Amidžić. I Ognjen Amidžić, tako je. To je bilo, poslali su saopštenje i rekli molimo vas lepo i imali su... Ali po informacijama koje generalno mi imamo, iza takvih saopštenja uvek najsočnije priče stvara. Naravno. Neću da vas pitam koje su, ali druga vest u februaru koja je zaista zaokupirala javnost jeste da je Svetlana Cece Ražnatović prekinula vezu s Bogdanom. Wow.
Ajde, ti si potresena, vidim. Pošto ti si najviše odreagovala, kako to moguće da Ceca ne može da ima dečka? Odnosno, kako ta njena veza ne može da opstane? Meni je ona bila diskutabilna od početka, iako ja ne dovodim u pitanje, oni su se zaista zabavljali. Ja sam zaista od samog starta sumnjala, prvo sam ih videla u paparacu lovu, mislila sam dogovorena priča nameštena. Pa onda rekao će da ispromoviše ovog možda neki manekenčić nešto. Zamisli mi kad novinar ovako komentariše, dragi gledaj. Apsolutno, mi dečko ne ide uz nju, nekako, ne po godinama, nego nekako nikako. Ali da li može posle Arkana bilo ko da ide uz nju? Ne može, i to je tačno. Ali dobro, loše si postavila to. Međutim, demantovali su oni nas, to sve trajalo je to. Pa da li i bez Arkana iko može da ide uz Cecu? Mislim da ona samo danas ima luksus da... Da može da bude s kim hoće. Prekida kada joj više nije lepo. Mnogi žene ostaju u vezama iz nekih trulih kompromisa, ona onog trenutka kada joj nije lepo, kaže... Mene nije šokiralo, njihov razkid me nije šokiralo, me što nisu ranije šokiralo me da je to godinu dana trajalo. Oni su godinu dana bili zajedno. To je šok, da. Dobro, ali teško je negde da se zapravo, da bilo koji emotivni partner prati Cecu, pa i bilo koji drugu zvezdu. Ja ne vjerujem da je Ceca sama, nikada. Ako gledaš. Nije, nije. Samo veru. Ali ja verujem da stvarno žena poput Cece nikad nije sama. Dobro. Ajmo, kada smo već kod Cece, ostajemo u toj temi. Razveli su se inače i Danica i Lazar Ristovski u februaru, nakon 42 godine braka. Kad su toliko čekali i mogli su da ostavili. Da, šta nam to govori, 42 godine braka. Goga se razvela, pa se nije razvela. U februaru. Pa je li jeste ili nije na kraju stavljena? Na kraju se nije razvela. Suprug nije neda razvod. Uz to su bile dva venčanja. Sloba, Radanović i njegova izabranica Jelena. Hana i Grašo. Opet Hana. Hana i Grašo opet. Hrana i Graša, opet vi ste rekli da nisu čitani kod nas. Ne. Ne, Hrana i Graša knjišta. Dobro. Sloba Radanović, moram da vas pitam. Evo, jedini čitam tu što je. On čitam, stvarno. E sad, jako mi se dopada kako je on svoj život, pa imamo reći, kako bih to rekao, sredio je svoj život. Složio. Složio je svoj život. Da li sada Sloba Radanović se potpuno odvojio od reality zadruga? Odnosno, ranije uz njegovo ime stajalo stalno te zadruga. Koliko je to bilo teško i da li se zapravo on sada, evo, kolegi ste mi izdvojio iz tog mulja zadruge? Ja mislim da jeste. Ja mislim da jeste. On je jako vredan dečko, popularan i radi, lepo peva, ima pesme. Ne samo da se on odvojio jer se prao od starta, od cele te priče. Nego mu je u tome pomogla malo i Luna, udavši se za Marka, rodivši mu dete i tako dalje. Tako da mu je i ona pomogla da se tu i tamo ga Kija s vremena na vreme potkači i pomene, pa ga opet uvuče u to sve, ali suštinski ja verujem da... Ali on je neko ko odbija da koketira s tim. Jeste, apsolutno odbija da komentariše sve to. Ne komentariše i da. Iako mislim da bi bio popularniji kada bi radio to. Da, ti imaš toliko iskustva, šta ti kažeš za njegovu medijsku sliku? Rekao bi da je to, dostojanstveno se nosi sa svim stvarima. Nosi sam dostojanstveno s time, ja sam samo hteo malo pre da kažem ovo, kad smo spominjali Cecu, da ne bude da... Šta? Šta si smiješ? Znaš ne? Da ne, nisam stigao da to prokomentarišem. Kad smo rekli da ne znamo da li ima neko ko bi išao uz nju, pa ja mislim da ima neke koji bi mogli da idu uz nju, ali kako deluje stvari, oni neće s njom očigledno. Tako da, a od ovih koje ona može da bira, ali ja ću vam reći jednu stvar koju se ja kod nje divim, a to je ona nikad ne morališe, ne sudi, ne komentariše, tako da ima svako pravo žena da živi svoj život i da bira koga ona hoće. I bez toga ima pravo. Ima i bez toga, ali znaš kako, najgori su ovi što morališu drugima, a onda oni žive živote koji nisu takvi. Ona je sa ove strane zaštićena jer ona ima pravo da živi svoj život kako želi. Je li ona slobodna žena? Jeste. Je li svaki momak njen? Jeste. Meni obeležilo mesec februar i poslednja vest kada govorimo o februaru jeste i to da je Saša Popović pokrenuo novi biznis. Odnosno, znate već svi sami, ali da uputimo gledalce. Šta će s tolkim parama? Kompletnu zaradu koju je prisvojio, odnosno... Ne prisvojio, nego dobio. Dobio od prodaje Grand produkcije, uložio je zapravo u novu investiciju, odnosno gradit će određeni kompleks. Tu se pominje ozbiljan više milionski iznos. Rekao bih da je Saši estrade preko glavi. Ma, Saši je estrada u krvi. Nema šanse. Ja isto mislim. A kako komentarišeš Gorane ovo? Pa pametno investirao novac i to je to. Čovek povukao se odavde, ali se on nikad, ja mislim, neće zapravo definitivno povući. A ima li, postoji li na estradi taj moment kad treba da kažemo kada je nešto dosta? Zašto bi rekli? Evo ga, Tom Jones ima 80 i nešto godina i dalje je u žiriju.
The Voice britanskog i dalje peva fenomenalno uživo kad ga čuješ. Dakle, sve dokle ljudi imaju šta da daju, šta da pruže, šta da ponude, zašto bi se iko povlačio? Ko je taj ko kaže kad je dosta? Ko je taj ko kaže kada nešto treba i ne treba, sad i da li je nešto primereno ili nije primereno? I postoje neke profesije koje su ti u krvi, kao i televizija, verovatno, tebi. Novinarstvo, pa i ta muzika. To je kao droga. A genijalac kao on se redko raši. Ma dobre, on je čovek revolucionar. On je revolucionar, on je samo rešio prosto zato što on ne može miran. Za njega ovo previše mirno, ja mislim to. Poznajući koliko ja poznajem Sašu Popovića, prija njemu to sve, Opatija, stan, sve, čamac, jahta, šta god. Ali? Sve je to njemu lepo u jednom trenutku, ali u jednom trenutku zafali mu taj adrenalin i to na čemu je on živao. Jer oni koji znaju kako je on funkcionisao u onim svojim zlatnim godinama, ga nazovemo da ja mislim da imaju i dalje zlatne godine. Možda zlatnije sada nego tada. Pa moguće u smislu novca, ali tada je bilo u smislu posla, u smislu dizanja imperije, u smislu svega ostalog. Njemu nije bilo teško da razlače kablove po studijima. Ništa se nije desilo u Grandu, a da on nije lično iskontrolisao. I onda, zamisliti te, tako samo padneš negde, bacite neko i ti si sad naprasno kao, aha, ajmo sad zen budizam, pa ne može. Moram da vas pitam, evo samo kratko, molim vas, idemo na Ivu, probili smo sve živu što možemo da probijemo inače. Kao i uvek. Kao i uvek, da. Probili smo glavu gledocima. Ne, gledoci uživaju. Kažu da mnogi javne ličnosti su se odlučile zapravo da kaparišu svoju novu nekretninu u ovom naselju. Da li smo dobili neki novi vest, neki novi A blok? Ma ne. To tako sada ide? Meni to ne dole kao tako. Ma svi će da se sjate tamo, vidjet će se. Što misliš, što misliš da svi da se sjate? Pa tamo će biti neka zvezda Granda. Mislim, ja njemu želim da što pre to proda, nego... Ma ne, naravno, nego će tamo biti neka zvezda Granda pa će svi tamo da idu. Eventualno da Zvezda Granda. I trčimo ti ja, da. Zvezda Granda ostalo pet imena, svi ostali ne postoje praktično. Ko je ostao Rada? Ma ostale, kje nećemo sad da izcitirati imena, glupo je. Ta mase, tijelo da vas nataram, da vas na ta naklep. Ma mogu da kažem, ali je stvarno. Nema da nataraš da... Nama realno niko više nije zvezda. Nema potrebe, mi nismo možda, mi smo malo tu i već onako... Nama toliko muka od svih njega, nam niko nije dešao. Mislim da Darko Lazić neko ko se apsolutno izdvaja. Stižemo i do njega vrlo brzo, ali do tada idemo do moje dragi Ive. Ive, dobar dan za ova dva meseca dešavanja iz prvog reda. Rekao bih da ti si se bavila onim najzanimljivim kada govorimo o hollywoodskim zvezdama. Drago moje sunce, koje tri vesti iz Hollywooda izdvojiš za januar i februar 2022. godine? Evo, slušajte me. Slušamo. Nakon što se pravno okončalo 13-godišnje starateljstvo nad njenim životom, Britney Spears je odlučila da je došlo vreme za naplatu dugova. Američka pevačica u januaru je potpisala ugovor sa izdavačkom kućom Simon & Schuster za objavljivanje knjige u kojoj će detaljno opisati svoju muzičku karijeru, uspon do slave i više nego komplikovan odnos sa porodicom. Kako prenose brojni svetski mediji, brojni izdavači su se nadmetali za autorska prava za njene memoare, a ugovor koji je potpisan sa kućom Simon & Schuster navodno je težak 15 miliona dolara. Kao što je poznato, Britney je krajem prošle godine završila višegodišnju borbu oko toga ko treba da ima kontrolu nad njenim životom, nakon čega je počela da otvoreno govori o ponašanju roditelja prema njoj i o torturi kojoj je bila izložena. 13 godina kasnije konačno je dobila priliku da ispriča svoju stranu priče o svemu što se dešavalo iza scene. Često mislimo da svetske zvezde žive u nekom paralelnom univerzumu u kojem je sve moguće i u kom im se sve želje ispunjavaju, ali pandemije i još par stvari pokazali su da ni oni nisu nedodirljivi. Dok je putovao na nastup u Sjedinjene Države, privatni avion Eltona Johna pokvario se iznad Atlantskog okeana na visini od 3000 metara. Samo sat vremena od poletanja otkriven je kvar na hidraulici aviona, zbog čega je pilot morao hitno da se vrati ka obali Južne Irske, koja je bila najbliže mesto za sletanje. Međutim, njihovim mukama tu nije došao kraj, jer su zbog
Rake Oluje, Franklin, tek iz trećeg puta uspjeli da prinudno slete na pistu. Očevici kažu da je jak vetar zanosio letelicu u vazduhu i da je prizor na nebu bio u najmanju ruku dramatičan. Na aerodromu su ih čekali vatrogasci, policija i hitna pomoć, ali uprkos svemu tome, 76-godišnja muzička zvezda je samo par sati kasnije ponovo sela u avion kako ne bi zakasnila na svoj nastup u Njujorku. Dakle, show must go on. Često kažemo i da je nekome slava udarila u glavu, Ed Sheeranov postupak može biti dokaz za ovu tvrdnju. Naime, britanski kantautor od februara je u svađi sa komšijama zato što planira da na svom posjedu sagradi privatnu kapelicu koja će uključivati i njegovu grobnicu. Gradnja je odobrena 2019. godine, a New York Post preneo je da će vjerovatno i bizarno grobno mjesto dobiti zeleno svjetlo. Iako komšije nisu nimalo srećne, u Engleskoj ne postoji zakon koji zabranjuje sahranjivanje na privatnim posjedima, naročito ako taj posjed vredi više od 5 miliona funti. Jedna od zvezdinih komšinica pitala se samo jesu li poznati toliko odvojeni od realnosti da i u umiranju moraju biti drugačiji od običnih ljudi. Ognjene, malo ste sad odmorili, ali znam da nastavljate u petoj brzini. E, verujem, pomno su te pratili naše drage kolege i evo odmah da čujemo kakav je njihov komentar. Hvala, Iva. Britney Spears, rekao bih negde kada govorimo o hollywoodskim zvezdama, izazvala je najviše komentara. Mislim da svi slave njenu slobodu. Da, a novi brak? I novi brak, super. Ne, meni je genijalno, Madonna i koji se bio na onoj fotografiji. Sa svadbe Britney Spears. Madonna koja izgleda kao... Madonna izgleda jezivo. Kao Madonna koja se pretegla jadna, znači više. Kao jami. E, zato je prestaš. Malo na jami. Pa liči do nekada. Pa da, obe su malo tu možda malo preterali, ali... jako je... Ja moram reći kao neko koje dete tih još 70-ih i 80-ih da je... Meni ponekad dođe malo žao kad gledam te ljude koji ne mogu nikako da se pomire s tim da dostojanstveno ostare i da... Da sve što im život donese. Dakle, sve je u redu, nemam ja ništa protiv da se oni operišu. Možeš što protiv botoksa? Ne, evo Cher, pogledaj kako žena izgleda, ali ona nije preterala. Ona ima 75 godina, izgleda kao zmaj, ona i dalje održava to lice, ono, mladalačkim i sve. A Madonna je ušla u varijantu. Znaš što mi je žao? Zbog njene zaostavštine. Što ova deca danas koja rastu, kad njima kažeš sad Madonna, za njih je ona jedna sprdnja od babe. Baba, jeste. Sprdnja od babe koja pokušava da koja kuguje u tvoje vreme. U tvoje vreme. Maestralne turneje. Pa ne, ona je najveća ikada zvezda show biznisa. Ne postoji. Nikad neće niko nadmašiti njenu veličinu u smislu zvezde. Postoje veće pevače od nje, ali veća zvezda show biznisa nije postojala i teško da će ikada postojati. Ali to je nevjerovatno koliko i te svetske zvezde sa tolikom slavom, novcem, popularnošću. Gledala sam sad pre neki dan dokumentarac o Jennifer Lopez. Isto, jesi gledala kako je... I kada vidiš koliko je ta žena, posle svega što je postigla u životu, nesigurna, željna dokazivanja, željna da joj neko da neki tamo Oscar, Grammy, čekaj, zašto? Imaš tolike milijone, milijarde ljudi. Dobro, ali dosta je isticala koliko su je mediji osporavali i obratila si pažnju, verovatno koliko su je... Ali vidiš koliko je to, znaš, iz našeg ugla delo je kao Šanju boli ovo, šta ćemo mi da pišemo? Oni, nebitno, da li su to novinari u Srbiji ili u Americi ili u Engleskoj, a njih dotiče. Kad sam čitala Cashmanovu knjigu, isto mi je bilo neverovatno, on se u 90% knjige bavi time kako mediji njega vide, šta mediji o njemu pišu. Piši tako da mislim sebi. Da nismo ni svesni mi nekada, mi nismo kao radimo to svaki dan, nismo ni svesni zapravo koliko je njima bitno
šta je ono što mi napišu? Ljudi moji, Marta, April, ajmo odmah od Marta, Beovizija, pobedila Konstrakta. Svi smo računali, Sara Jo će pobediti, kladionice nešto tako su krenule, svi smo nešto krenuli da slušamo što... Boga mi, Angelina se visoko kotirala. Dobro, Angelina, da, ali negde je Sara Jo bila izdvojena među glavnim favoritima. Da. Dešava se da drugo polufinalno veče nastupa Konstrakta i doslovno u tom trenutku cijela nacija zaluđena postala. Desi da su se uživo nastupili. Dobro, Gorane, ali to se desilo, dobro, Gorane, ali nije to jedino. Jest, jest. Desio se uživo nastup na kome si imao, kod Angeline si video da je neuvežbana koreografija, Falš. Karizma, harizma drveta. Nula. Na sceni video si, Saru Jo koja ima preveliku želju. Toliko želju i toliko sve, a nema pesmu koja može da isprati tu snagu koju je ona imala nastup, a njoj je nastup pobedio pesmu i dobio si jednu ženu koja nije, jer ti pre toga si imao, svi su oni predstavili, imaš onaj smešnu Konstraktu koja u šarenici sedi, samo što kolce ne zaigra, izgleda kao skrnja od same sebe. Od svih medija Konstrakta je gostovala kod Boška Jakovića i Aleksandra Jeftanović, kada je pobedila Konstrakta. Drugi dan na našem YouTube kanalu KN Televizije nastup iz Keca na 11. emisija koja se emituje odavde je ušla u trending. Ta žena se nigde nije pojavila osim kod nas i na RTS. To ti je snaga hajpa. Ona je dobila hajp, dobila je društvene mreže, uspjela je da ubedi drugosrbijance da je dovoljno urbana za njih, da glasaju protiv, jer sve ove ostale su granduše, pa su glasali protiv granduša, njima je sve što je i ole komercijalno granduša, jeste. A onda je uspjela da ubedi i ove koji su prvosrbijanci, odnosno ovu drugu ekipu koja nije dovoljno urbana, da tako kažemo, uspjela da ubedi da ima neku poruku, da kaže da je nešto zanimljivo i sve to njeno, i one sa sve onim plavim očima kad je stale, kad je rekli šta ćemo sad, zablokirala je zemlju i žena je napravila revoluciju. Šta nam je Konstrakta poručila, odnosno šta nam slučaj Konstrakta govori kada govorimo o pulsu ljudi? Ja ću se vratiti sada na čoveka o kome smo pričali pre toga, Aca Lukas. Bez obzira što se ne slažem sa nekim stvarima koje je radio tokom svoje kampanje za Eurosong, mislim da je tolika pažnja bila na tom takmičenju samo zbog skandala koji je on pravio i da taj hajp nije on pravio ranije, ne bi ni Konstrakta doživjela ovu popularnost. To takmičenje bi prošlo kao što je prethodnih godina prošlo, apsolutno ne zapažem. Pa ne znam da li bi se složio, što kažete vi? Mislim, pa je, vidi, meni je malo ima, ali malo je diskreditovao celu tu priču. U tom ali smislu... mnogo više ljudi je gledalo. Mnogo više ljudi, mediji su pratili. Kad smo mi pratili posljednjih godina? Evo ovako, mi smo zemlje narodnjaka. Da se mi ne lažemo, sada svi ovdje, mi svi volimo da slušamo narodnu muziku, svi negde u... Pa ne znam ja, jel to? Pa da, u svojim... Ti pre svih. Ja ne. Ti pre svih, da, ti si van konkurencije. Jesi zemlje narodnjaka, zato što hoćeš da pitaš, Alaca nije imao dovoljno dobru pesmu. Da, ali Konstrakta je imala istorijski broj glasova, 40 i nešto hiljada ljudi, na Euroviziji, a ne na Beoviziji. Meni je to fascinantno, to kako je na kraju ispalo. Šta nam taj broj glasova govori? Pa ja znam šta meni govori. Pa evo, kaži. Meni govori da ne možeš obuzdati volju naroda. A o, lepo. Dakle, volja naroda je bila... Znači, ovo je volja naroda. Ne, apsolutno je narod presudio. Ja imam za to dokaz. Ja kao čovjek koji znate da sam mrtav na društvenim mrežama, evo, to svi znate, jel tako? Dok mu ne kažemo okači neku lepu sliku. Ja imam društvene mreže, znači ono koje služe tome da kačem kad mi ko... Mislim, stvarno strašno, kad sam pogledao svoj timeline, ja samo kad mi neko od prijatelja umre, ja okačem sliku da se oprostim sa njime na društvenim mrežama, zaista sam postao prestrašna kao neka narikača. I onda ja sad sedim, ja koji ne postojim na društvenim mrežama, sam taj dan okačio njenu pesmu, nakon tog polufinala sam okačio njenu pesmu i napisao umetnica mora biti zdrava, jer je mene je pokrenula. Ako je mene pokrenulo... Ma tu pesmu pevaju i deca u vrtićima i u školama i penzioneri, zaista je ta pesma ušla u uši, ideš i ceo dan pevaš, isprava nam je mozak. Bit. Ali mislim da ne bismo mnogi vidjeli taj nastup da nije bilo toliko skandala. Idemo do Euroviziji, šta je... Dovukla je Lukas, dovukla je Sara Jo, ona ima isto bazu svoju fanova, veliko, ono se nije zapocenjive. Ja sam gledao to finale, gotovo sam, radim ovaj posao jednu deceniju, ajmo reći tako, i gotovo sam bio siguran ko će biti pobednik i gledao sam to finale,
apsolutno sam bio siguran ko će pobediti, na kraju se desilo iznenađenje. Ko je zapravo... Meni nije, ja sam bio siguran. Da, mi smo bili sigurni, da. Ja sam bio siguran. Ali vi ste bili sigurni u Konstraktu kad se pojavila u četvrtak, do tada niko nije znao ko je Konstrakt. Da, apsolutno. Dobro, ja sam znao, ja sam s njom studirao. Pa dobro. Mi smo bili na fakultetu zajedno, stvarno jesmo, bili smo, ona se... Ona se tada na I prezivala, nije bila Đurić, kako se prezivala, na I je bilo prezime, a ja sam na J, tako da smo bili čak i u istim grupama na fakultetu. Ajmo ovako, mesec, april, mart, izvinjavam se, slučaj Cipela, Andrijana Čekić, Saša Lazić, je li to vredno pomena? Mene, što se tiče da pesma je njena i Andrijana... Da dođemo do provereno pa da možda integrišemo ove sve... Ja bih tada integrisao te dve stvari. Ok, idemo dalje, Miroslav Ilić ponovo na sudu. Završio je sad ponovo. Dobro, dobro, u martu se pojavio. U martu se pojavio na sudu tog te dohreći ponovo i dobili smo tu presudu, ali ta presuda i dalje nejasna. Pa dobro, nije nejasna, mislim, ono samo je tu stvar zato što naše pravosuđe daje pravo na žalbu, postoji apelacije, postoji svašta nešto, dakle, to je to, tako funkcioniše pravosudni sistem, ne samo kod nas, nego svuda u svijetu. Gorane, zašto taj DNK je toliko sporan? Sporan je zato što, pa, zato što je država Srbije svoje vremena izbog Kebe morala da plaća odštetu na Strasburu, jer je Ljilja tužila na kraju ili ko već državu Srbiju, zato što nije hteo da dozvoli da DNK se traži od Kebe, pa smo onda mi svi iz svog džepa platili njihovo već... A ko ovde ne želi da da DNK test, da uradi DNK test? Pa ne, ako ti ne želiš, tebe niko ne može da natera, takav je naš zakon. I čekaj, da li DNK test... I zato ljudi traže da se to promeni, da se na kraju može, da sud može u određenim situacijama da naredi da se uradi DNK analiza. E sad se tu postaje pitanje, mogućnosti zloupotrebe do duše. DNK test bi rešio ovaj slučaj, apsolutno. Pa bi sigurno, ali... Ivana, zašto čutiš i nekako čuni mi se da imaš neki komentar možda više na ovo? Pardon, nemam nikakav komentar, mislim da je pravda zadovoljena da taj momak jeste Miroslavov sin po svemu što mi znamo. Legitimno mi je totalno i to što on ne želi kontakt sa njim i nije mi baš ni jasno ta potreba da se sada pravi tolika medijska ujudurma oko svega toga. Pitam se zašto se to sve nije radilo malo ranije, ali opet puno pravo ima i taj momak i ta žena, tako da... Ja koliko znam, Devin je tužio zapravo i svoju majku. Mislim da je to podatak koji malo ko je shvatio, ali on je osim Miroslava tužio i svoju majku. Pa zbog nemogućnosti tako, verovatno zakon tako propisuje da ne možeš da tuži samo jednog, jer da bi se utvrdilo zapravo čije si dete. Mislim, znaš šta, u zemlji u kojoj se utvrđuje da su deca bila kradena i utvrđeni su slučajevi da su deca kradena i preprodavana, mislim da zaista je skandalozno da nekim ljudima su neki zlikovci otimali decu po rođenju i tako, a da neko ne želi da prizna svoje dete. Meni je to, mislim da budem... Ne džentlmenski, to mi je nekako... Mislim da je džentlmenski bilo da tu na kraju uradi ono što su uradili Marinko Rokvić i Šaban Šaović. Priznaš dete i iza toga... Evo, Marinkovo dete iz prvog braka i gospodin, oni su zajedno, oni se fotografiraju. Ako žele, nek se vidi, ako ne žele, nek se ne vidi, ali ti si svoje uradio, ti imaš pravo da ne... Možeš mirno da spavaš. Da, među ostalog i to. Ljudi moji, u martu još ono što je vredno pomena jeste da je Dragana Mirković dobila poklon od 400.000 evra od svog supruga. Što nije vest, jer ona to nije dobija svakoga meseca. Na dan žena i to Maybacha je dobila. Kad imaš mozak koji ima fabriku. Koji ima fabriku Maybacha i to nije vest. Sada ti to nije jasno ognjene. Muž ima fabriku, šta je jedan automobil. Drugo nas stalno ražija. Šta je dete, šta je 100 kila. Ono što mi je zanimljivo kod Dragane Mirković jeste i to da su posljednjih dana na društvenim mrežama ispadale fotografije njene dece. Ono što ja tokom više decenijske karijere saradnje sa Draganom znam da gotovo nikada nije isticala u prvi plan svoju decu, da ih je ljubomorno čuvala. Ne, to je njihova želja. Između ostalog, Marko i Manuela su insistirali na tome, ali na Twitteru su se pojavile Markove fotografije i doslovno... Ne na Twitteru, on je bukvalno otvorio svoje... Oboje su otvorili svoje profile. A oni su otvorili... Oni su rešili da otvore svoje profile. Mislim, oboje, Manuela je sad napunila 20, Marko 21, 2 će sada. I oni su prosto u jednom trenutku odlučili da otvore svoje mreže. To je njihov izbor, njihova želja, njihova volja, ono što su oni sami rešili da urade. I u tom smislu, Dragana je i ranije, kada nije decu svoju slikala, to radila po njihovoj želji. Oni sada imaju želju da drugačije se ponašaju. Otvorili su profile. To ne znači da oni žele da budu u javnosti, da se razumemo. To ne znači da oni žele da budu javne ličnosti. Po defaultu su pušteni jer su deca Dragane Mirković.
kao takvi su zanimljivi, a dalje, šta će oni dalje raditi, da li će te svoje mreže koristiti za bilo šta što se tiče poludili smo na Twitteru svi. Ja sam imala moralnu dilemu da li da objavljujemo njihove fotografije. Zašto? Zato što oni nisu javne ličnosti. I znaš njihov stav? Između ostalo. Zato što da, nisu javne ličnosti i... Ono što sam ja rekla svojim novinarima i urednicima da provere da li je to u redu da se objavljuje, da li su saglasni sa time da se neka ta osnovna informacija da su njihovi profili otključeni, da je javnost upoznata, da ih ljudi komentarišu, da li je to u redu da se objavi. Zato što je drugačije kada na Cetin koncert izađu Anastasija i Veljko na binu, kada se slikaju za magazine, kada bilo koja, Karleuši na Cecine, nebitno čija deca, oni to nisu želeli i mislim da je naša obaveza da poštujemo njihovu želju, da im sačuvamo privatnost, ukoliko ne daju saglasnost da se te fotografije objave. Pošteno. Anastasija je imala prvi nastup u martu, Vesna, su ispunjene očekivanje? Pa ne znam, nisam bila na nastupu. Dobro, ispunjena. Nisam imala očekivanja. Da. Meni ti kod nje fali joj te energije, rekla bih. Ona je jako lepa devojka i stvarno na dobrom putu da mamu nadmaši po lepoti, glas znamo ima solidan, dobar, ali njoj fali te energije. Čak ono što sam ja vidjela i sa svim tim igračima na sceni, sa svim tim, nešto tu fali. Mislim da ona treba još dosta da radi i da mislim da što više bude radila i nastupala će se sve više oslobađati. Vidim da i sa mamom imala neki nastup u Makedoniji nedavno. Kažu da je to bilo super, stvarno želim ono sve najbolje. Teško da se afirmiše Cetina ćerka? Pa ona se već afirmisala, mislim da nije. Ona se afirmisala od rođenja, mislim. Oni su medijski prisutni i oni, i ona i Veljko, htje dok reći Željko, gospode Bože. Pa i mali Željko. Da, pa sad i mali Željko, tako i rodići, svi iz Titela. Svi su oni vrlo... Dinastija. Popularni. Poljutice Bogdana. Da, tako da to ništa nije sporno. Nije to sve sporno. Njeni talenti također nisu sporni, ali eto, ako me pitaš za njen nastup ili za moje neko mišljenje, ono na osnovu onoga što sam ja vidjela na društvenim mrežama, na portalima i fotografijama, da ona je energije bez. Dobro, iskreno. Ja mislim da prokletstvo tih naslednika velikih zvezda je veliko i da je samo jednoj Mariji Šerifović pošlo za rukom da zaseni svoju majku. Ja ne znam još neki primjer da je uspeo to tako dobro. Gogo, imaš ti neki primjer? Nikola Rokvić se tu borio, ali nije to ni blizu. Tako je. Znači, jedino je Marija... Marija je nikada. Ne može nikada. Znači, jedino je Marija uspela da se potpuno odvoji od Verice. Da postane veća zvezda od svoje majke. Tako je. Na neki način. Da, da, jeste. To je na našoj muzičkoj sceni sigurno. Možda u glumačkom svetu je to lakše nekoj deci poznati glumaca. Tu se dešavalo. Pa i tu baš. Pa ređe, ali se dešavalo. Tu opet veći procenat imaš glumaca koji su nadmašili svoje roditelje. A u muzičkom svetu, mislim, sad ako... Kod nas pa i u svetu. Mislim, sad ako računaš, ne znam, ono da je... Majka od Whitney Houston bila neka kao pevačica, Sisi, mislim. Kao da ona bila pevačica, bila back vokal, nešto tamo iza Aretha Franklin me išla levo, desno, šetala. Nije ona bila nikad zvezda. Dakle, u tom smislu, eto, Whitney je nadmašila svoju majku, ako računamo majku kao pevačicu. To je stvarno, isto ne može se računati. Pa to nije uopšte taj rang. April mjesec donosi jednu priču koju smo negde već svi kao da smo je vidjeli. Ujutro smo se probudili i pročitali da je Darko Lazić ponovo napravio nekakav prestup. Katastrofa. Da je vozio pod dejstvom alkohola i narkotika, iako mu je dozvola oduzeta. I sad su brojne priče postojale tu kako se Darko branio. Ja vas moram da pitam, imate odgovornost gotovo svakoga dana kako informišete ljude. Kako komentarišete sve ovo i kako ste vi, odnosno kako je vaša medijska kuća prokomentarisala celu ovu priču? Da li smo konačno shvatili da je Darko Lazić zaista dečko koji je u velikom problemu? Uf, to znam odavno. Ja se ne sjećam kad smo i napisali i pročitali neku vest o njemu koja zaista bi trebala da stoji iza pevača, nekom nove pesmi, nekom novom albumu, nekom nastupu, nečemu god. Vazda je u problemima, Vazda je drogiran, Vazda vozi nasilno tamo po Brestaču i po onim selima, gazi kokoške. Taj dječko zaista nije normalan. U najmanju ruku nije normalan. Ni kao... Kad ti Vesna postavi dijagnozu. Pa ne, oni, mislim, kako da kažem, ne plaća alimentaciju, ne viđa decu, pije, puši, drogira se, voziš i sve što. Pa ne pije, on njima su sipali drogu, kako nisi ispratila. A tek to njegovo obrazloženje je bilo stvar.
stvarno. Ne, a gde su ti lokali gde sipaju drogu u piće, idem i ja da me nadrogiraju, jednom da probam kako je to. Evo, ne znam. Molim vas, kažete mi gde su ti lokali, ja hoću da idem. Evo, ja se javljam dobrovoljno, idem kao eksperiment. Pridete u svojom izjavom. Molim vas, danas je svjetski dan obeležavanja. Pa naravno, pošto nikad spontano ne bi mi se desilo. To je strašno. Svesno to ne mogu da uradim, ali ajde da odem pa da me prevare da ja osetim to. Dugove, cehove, kredite, zelenaže, ketaše. Dokle to tako može? Pa ne znam. A gotovo ni jedna velika zvezda nije baš u vinku. Pa da, ali ovo je zaista ga malo... Ja mislim da je ovo zaista, da je ovo zaista baš i na fono što se kaže. Bože, mi da se lažemo i da pričamo i neko ume to da upakuje se medijski bolje i ima neku drugu priču za medije. Dobro, ali moraš reći jednu stvar. Slažem se u većem delu s tobom, ali nisu opasni po okolini. Jesi, to je strašno, zaista. Za razliku od ovoga, ovo je opasnost po drugi ljudi. Sve je u redu, oni sve što rade, rade sebi i ako rade i takvi kakvi jesu, sve je to u redu. Tako je, kuću svoja četiri zida. Postoji jedna stvar, a to se zove, to je opasnost po javnu bezbednost. Upravo to, njegova odgovornost mora, da. I samo za kratko, rekao bih da po prvi put smo ostali gnev ljudi kada govorimo o njemu. Ranije je bio glorifikovan kao neko ko fenomenalno peva, ko neko pravi atmosferu, a sada kada ga ljudi pomenu, zaista pomenju pogrdne imene kada ga opisuju. I su i ljudi konačno se osvestili. Ili su mediji konačno izvestili onako kako trebaju u njemu. Ja pamtim da je on poslednji put bio simpatičan ljudima kad je bio onako 130 kg u onom takmičenju, kad je pokojna Dragana Tripić iznosila vagu da on stane na istu da vidi koliko ima, pa ga je narod sažaljevao. Pevao je fantastično, izdvojio se po tom glasu i zaista je bio ono miljenik nacije. On je to sve prokockao, malo je poleteo, malo više se uzvezdio. Život svoje doveo u pitanje, umalo nije izgubio glavu, bezmalo i tu nogu i on i dalje radi iste stvari. Ali ja nisam sigurna da ljudi obični imaju taj otklon prema njemu i dalje. I to je meni fascinantno. Mogu li ja sad da budem vrlo neozbiljen u postavci mog mišljenja? Gledao sam emisiju koja se zove Paparazzo Lov. I u toj emisiji Paparazzo Lov gotovo ceo dan pratili su Darka Lazića u Novom Sadu. I postoji osoba koju su oni snimili da je Darko Lazić prošao, da ona nije prevrnula očima. Mislim, ja sam to video zaključio tako i rekao bi da imam i utisak s ljudima s kojima razgovaram svakodnevno da su samo postavili pitanje dokle više. Ja imam utisak da nakon što je uspeo da preživi nešto što niko nije verovao da će da preživi, da su se ljudi sažalili na njega, da ga vole na neki način, da mu opraštaju te greške koje su zaista neoprostive. Da su i u trenutku kad se razvodio Dane Sević izvlačili njene skandale i verovali njenim skandalima, nisu verovali u sve loše što on radi i da je tako i danas. Nekako Darko je neko ko zaista ispalite 101 put, ne ispuštuje dogovor nikad, a onda dođe, nasmeje se i krene da priča kao da se ništa nije dogodilo i 90% ljudi mu oprosti. Ne znam kako mu to uspeo. Pa dobro, on je prvo rođena zvezda, da se razumemo, a rođene zvezde imaju... A prokocko je Gorane to. Ne, pa čekaj, mnogi rođene zvezde su prokockale svoje, ali čekaj. On je rođena zvezda i kao takav on prosto ima tu harizmu koja je neosporna takva kakva jeste. Ali ja mislim da je ovde ona narodna zapeva iza pojazadeni malo stupila na snagu i da je svima malo više preko glave da čitaju samo takve vesti o njima i druga stvar je svako njih sebe u jednom trenutku stavio šta ako moje dete bude taj dan bilo na ulici kada on bude seo za volan. I to je stvar zbog koje ja sam ovde sklon da verujem da je njegova popularnost ozbiljno narušena i da je ozbiljno pala nakon ovog poslednjeg skandala. Dotle, sve ovo što si govorila jeste bilo tako. Zaista, kad god misliš da se neće izvući, a on salto mortale i evo ti ga ponovo isti. Kao pobednik. Kao nov. E, ajmo samo kratko pre Ive. Iva, uskoro ćemo i tebe da vidimo. Molim vas samo evo kratko. U aprilu pojavljuje se vest Anastasije Ražnatović u novoj vezi u pitanju fudbaler Gudelj. To je bila veća vest nego njen prvi nastup. Pa dobro, uvek je... Čiji nastup bude zanimljiviji medijima od veze? Mislim, nastupe puštamo samo da ispoštujemo te ljude koji sarađuju sa nama korektno, inače koga briga za nastupe? Briga publiku koja dođe, ali oni su bili pa ih baš briga da čitaju o tome. Znaš kako kažu javne ličnosti? Ma pusti novinare, oni nikad neće da objave da sam ja imala nastup, nego objave da nisam imala gaćice. To su laži, apsolutno. Objavljaju, a samo da im kažem,
ništa im to ne znači. Mi objavljujemo, ali sad tačno ima statistika koliko je ljudi kliknulo na nastup, a koliko na Novog dečka. Bilo čijeg. Dobro, idemo malo do Hollywooda, da se slažete kolege. Hoćemo komentarišemo tu vezu. Hoćemo da kažemo da im želimo svaku sreću u toj vezi. Bude li tako, jel ne časi? Čekaj da im poželimo sreću, ljudi su mladi, zaljubljeni i treba da se vole. I to se čita odlično. I sviđa mi se sve to. Čita se stvarno? Fenomenalno se čita. Šta ti se sviđa, Gorane, tu tačno? Da mi se više sviđa njen bivši dečko lepši. Bili su bolji par, lepši dečko. Ko, Đorđe? Evo je Vesna sve što postaje dijagnoze, ima i metar za lepo. Čekajte sad, ne pažu. Čekaj, ajde Vesna, da čujemo, molimo se ekspertiza. Ajde, da. Šokantni mi je bio raskid njen sa Đorđijem, nego ova nova veza sa Budiljem. Što ti je bio šokantni? Zato što su dugo se zabavljali, zato što su zajedno kupili stan, planirali brak i tako dalje. Njihove izjave u medijima su bile da to sve ide u tom pravcu. Kao grom iz vedra neba je ovaj taj razvod. Razvod, razvod. Raskid usledio nakon 4 godine i to je bilo šokantno za mene. Jer sam verovala zaista da je to ljubav. Ali imam da pohvalim da ona samo posle par meseci našla drugog dječa. E pa to, nije ti bilo šokantno što našla? I bravo za nju. Ne, to je samo posle 2 meseca. Pa, koliko ima godine i treba? Treba u tim godinama. Što je čekala toliko meseci? Evo to kaže. Kaže Ivana. Znači, nije kao neke. Pala u depresiju, patila, ne znam šta. Ona je brzo bolje našla. Ne, ova njena veza je najtransparentnija do sada. Fantastično. I stvarno su slatki su. Lepo je rekao Gora, neka budu srećni, zaljubljeni. Ja samo ne bih volao da mediji mediji su uporni nekako u tim situacijama, mediji... Prestani da... Prekini bre da se posipaš pečelom, bre, kakvi mediji, šta? Ja imam problem sa medijima, pa naravno, znači, oni da su hteli da se kriju krivo... A čime se ti baviš povrtlarstvom ovdje? Evo, heklam trenutno. Heklam. Molim da ovo pošalješ kao teaser. Ovo kao teaser. Da, dobro. Okej, hvala vam kolege. Idemo do Ive, taman u pravo vreme idemo do Ive. Ima, čula si, ovdje me kritikuju. Brani me čoveče. Ne, meni delo je zapravo da se super zabavljate. E, odlično nam je, se dobro zabavljamo. Da. Idemo, Iva, drugi blok vesti iz Hollywooda. Ukoliko se ne varam, Dua Lipa u martu je napravila jedan veliki problem o čemu se radi. Slušamo te u minutima koji slede. Jeste, britansko-albanska pevačica Dua Lipa u martu je tužena zbog kršenja autorskih prava, odnosno zbog krađe pesme jednog reggae benda sa Floride. Članovi sastava Article Sound System tvrde da je Lipina pesma Levitating, koja je dospela na prvo mesto Billboardove top liste, zapravo kopija njihove numere Live Your Life iz 2017. godine. Dua Lipa je Levitating objavila 2020. a pesma je postala veliki hit, o čemu svedoči i to što je 68 nedelja provela na Billboardovoj top listi i izglasana je za najbolju numeru 2021. godine. Tužba također krivi i Warner Records kao i druge koji su pomogli u plagiranju, jer je nemoguće da su dve pesme toliko slične, a da je druga kreirana nezavisno. Da li je u pitanju kopija, pa prosudite sami. BAFTA nagrade dugo su predmet kontroverzije u sedmoj umetnosti, što zbog sastava žirije i odnosa sa filmskim studijima, što zbog odabira nagrađenih umetnika. Nakon što je prošlogodišnja dodela izostala zbog koronavirusa, sredinom marta održana je 75. ceremonija po redu koja je dokazala da BAFTA i dalje privlači pažnju. U toku vođenja programa glumica Rebel Wilson iznenadila je publiku kada je pokazala srednji prst i uputila ga ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu. Pre nego što je iskazala svoje mišljenje, rekla je da su te večeri prisutna dva tumača znakovnog jezika, ali da ovu poruku svi jezici razumeju. Publika ju je nagradila snažnim aplauzom, a brojne zvezde nosile su vrpce i bedževe kojima su iskazale podršku ukrajinskom narodu. Nakon šamara upućenog Chrisu Rocku, u aprilu je doneta odluka da Will Smith čitavu deceniju neće smeti da prisustvuje ceremoniji dodele Oscara. Smith se nakon skandala javno izvinio i rekao da prihvata sve posljedice zbog svog neprimerenog ponašanja. Zanimljivo je da je on isto veče osvojio nagradu Akademije za najboljeg glumca za ulogu u filmu Kralj Richard, pa se postavilo pitanje da li je ta odluka upravnog odbora o njegovom sankcionisanju došla malo prekasno. Streaming platforma Netflix je odmah prekinula rad na svim projektima u kojima je glumac trebao da učestvuje
prodaje, ali sa druge strane prodaja karata za stand-up Krisa Roka porasla je za 30%, a oba glumca su dobila i ponudu da za 15 miliona dolara uđu u ring i prosto izmire svoje nesuglasice. Približavamo se letu Ognjene, što znači da se družimo još jednom. Čuj, približavamo se, ušli smo u letu, Iva, ja ne znam više šta treba da se desi da nam kažu idite na more više. Ali to će nam reći danas. Hvala ti, drago moje sunce, uskoro i ti stižeš do juna. Do tada, hajde da ja otvorim dešavanje sa domaće scene upravo iz spomenutog meseca, ali nećemo zaboraviti stvari o kojima se pričalo tokom maja. Odmah bih da krenemo od Eurovizije, drage moje kolege. U maju smo svi drhtali. Je li tako bilo i u vašim domovima? Da. Molim. Što bi ja drhtala zbog... Konstrakte? Pa dobro, navijala sam drhtala, baš nisam. Pitaš da li sam drhtala? Dobro, navijala si. Goran je možda. Ona drhtala samo kada je zima, ne sviđa joj se niko. Tačno, plus pretačno. Goran je možda drhtao, kako si? Kaži, kako je bilo? Drhtao sam, da. Kao prut. Jesam navijao ozbiljno i bio sam presrećan i bio sam preponosan što smo konačno ušli u top 5 Eurosonga i mislim... Po glasovima publike iz Evrope, moram naglasiti. Drugi. Ma mi bismo bili mnogo bolje kotirani da nije bilo rata. Konstrakta je moralni pobednik Eurosonga i Srbija je moralni pobednik tog takmičenja, apsolutno, i to treba reći. Ukrajina je pobedila sa onom pesmom zato što je to bilo tako projektovano, jer je trenutno sukob u Ukrajini i svi moraju da navijaju vodu na tu vodenicu. Evo vidimo sada da li su im pehar, ali će ipak biti u Britaniji sledeće takmičenje. Pa pomirili su te dve. Da, mi smo pričali baš o tome u Britaniji, dugo ni godina nije bila Eurovizije. Baš smo pričali u prvom redu šta bi bilo, kad bi bilo ako pobedi Ukrajina. Ono što mene zanima, da li smo dobili demistifikaciju toga da je Eurovizija na kraju politički muzički show program. A koleginica Zorica Radulović, koja je bila i pratila Euroviziju sa lice mesta, ona je baš tada i napisala da se Velika Britanija veliki pritisak vrši, da su tražili pobedu. Oni su i bili, ja mislim, mnogo bolje plasirani nego inače. Ok, nisu dobili pobedu. Oni su obično poslednji. Tako je. I ovo je očigledno bio jedan kompromis da se ovima da pobeda, a njima organizacija takmičenja. Zadovoljni kako smo Konstraktu nakon svega dočekali. Ma prezadovoljni. Konstrakta je gostovala ovdje i rekla da ima najveću bojazan od toga, poznajući kakav je mentalitet našeg društva, da ne ode na Euroviziju i da zapravo od tog polufinala ne uđe ni u finale i da bi zapravo došlo u svoju zemlju i da bi isti taj narod koji izglasao, ne bih sad upotrebio u ovom terminu trenutno izraz koji ona upotrebila, ali doslovno namazao nekakvim stvarima, vi znate šta hoću da kažem. Da li je Konstrakta na kraju zadovoljna kako je Srbija podržala nju? Meni je veoma važno da... Mislim da nema razloga da ne bude. Mislim da... I dalje traje ta njena popularnost. Jer se čita Gorane i dalje. Ja mislim da ona ima drugi problem sada. Da je njen sad problem i šta ćemo sad. Ona je uspela da snimi pesmu koja je hit, uspela je na Eurosongu da postigne uspeh koji jeste, ali to je kao pevač koji snimi, kao što ste imali lupam Srđana M koji snimi Tebi moja mazo na prvom, ali onda sedi i 3 godine više ne zna šta će da snimi jer ima problem kako odgovoriti na to. Pa onda na kraju tako karijere propadaju mnogima i ja se nadam da će ona biti mudrija od toga i da će krenuti da snima pesme, nije bitno, ne treba nadmašiti tu pesmu. Svako ima pesmu koja fula, svako ima pesmu koja ne prođe onako kako bi želeli. Imali smo toga slučaja i u svetskoj sceni, recimo Tina Turner je svojevremeno bila napustila grupu Ike i Tina kad su bili zajedno. Ona je bila otišla, od njega je otišla kod Phil Spectora, koji je u tom trenutku svetski producent broj 1. I ona s njim snima River Deep Mountain High, pesmu koju mi svi znamo sada, ali tada ta pesma debakl doživljava. Vraća se njemu i snima mega hit. Vraća se ponovo Ajku. Dakle, koji je usput maltretirao malo, ali nema veze, sad to nije tema. I vi imate tu situaciju, dakle, i najveći nekada podbace, umeš najveću zvezdu tog trenutka, muzičku, pevačku i najvećeg producenta i ne izbace najveći hit.
Tako je. Tako da mislim da je Konstrakta u problemu u ovom trenutku samo da njena sljedeća pesma mora biti remek dela, uopšte ne mora dovoljno da bude simpatična, da bude na tragu ovoga. Apsolutno dovoljno. Raspad Hurricane, Vesna, iznenadio ili da ili ne? Šta je dovelo do toga? Pominje se da su dobro zarađivale, karijera je krenula uzlaznom putanjom, ugovor nakon 3 godine ističe. Pa ja ne znam da li su dobro zarađivale. Ja sam razumela da su one... A nisi siguran da li su dobro zarađivale? Ja nisam tako razumela tu priču. Ja sam razumela zapravo da po toj podeli, kako je bila unutar tog njihovog projekta, one prosto nisu zarađivale dovoljno da one imaju u ovom trenutku takvu vrstu popularnosti, toliko nastupa i svega, a zarade koliko jedna prosečna pevačica zaradi za 1 do 2 nastupa mesečno. Tako je, ugovor im je bio... Ja sam tako razumeo da je to bilo jednosmeran, da je da, menadžment bio... Da se razumemo, producent je bog i u svetu i oni treba da uzme, ako je već uloženo u to, one su pre toga, izvini, nijedna od njih nije se tu pojavila kao, kako da kažemo, rosni cvetak. Da, nego su uložene, pokušavale. Nezova čerka, ovo je pevala i pre... Tako je, bile su, pa Sanja peva već onoliko dugo i snimala je i bila na Eurosongu pre toga. Ja se sećam kad se počelo pričati o stvaranju te grupe i mnogi kolege su pričale kao ko će zastupati njihov PR tim i kako i šta. I da je sve bilo kao šta ćeš. One uopšte nisu bile ta atrakcija koju je njihov tim uspeo da napravi od njih. Zaista su odradili fenomenalan posao i sada nakon 3 godine one pojedinačno mislim da mogu da zarađuju. Svaka može da zaradi koliko zaradi njih 3 zajedno. Svakako nego u ovom sastavu. Žao vam je da li ne to samo to. E sad tu je pitanje. Muzika ne gubi ništa. Muzika ne gubi to. Pa meni je žao. Meni je žao, meni su one bile super tandem. I meni su se dopadale kao takve i kao ta vrsta projekta, neka ženska super grupa naša. Dakle, meni je žao uvek jer tu na kraju ne mogu svi biti pobednici. Slažem se. Uvek je postoji Destiny's Child, postoji jedna Beyoncé posle toga, a neko mora biti i Michelle. Ajmo na Vesnu, ovo će Vesni biti... Super bi bilo da im je isplativo i dalje. I jeste, slažem se. Ovo će Vesni sigurno biti zanimljiva tema. Kažu, raskinuli Harris i Radan nakon mnogo godina. Jel su oni uopšte bili u vezi na kraju? Šta se ovdje pisalo, svašta, čitam što se pisalo, šta se desilo u tom... Mene ako pitaš njihov raskid kao i njihova veza. E pa to! Nije se desila, nije postojala, nikad nije video. Čekaj, kako je moguće da vi novinari, to jest mi novinari, govorim za vas u printu, nikada niste imali nikakvih detalja, sem nekakvih insinuacija Radinog oca da on ne opravdava nacionalnost njenog izabranika. Ja bih rekao da je to bilo sporno u nekom trenutku i nekoliko još stvari u vezi Radinog oca i Harisa. Nijedan više detalj njihovog odnosa, koliko je već godina trajao, se nije pojavio u medijima. Zbog čega je to tako? A Rada je vrlo dostupna medijima i rekao bih da... Pa da li ona o privatnom životu nikada nije želala? Ona jeste dostupna, ali o tome iskreno nikada nije govorila. Mene ako pitaš, i privatno i kao novinara, mislim da je Rada očekivala od njega nešto drugo. Očekivala je dete, očekivala je brak. Godine su prošle, ona to nije dobila, a sama je ušla u neke godine. I da je to njeno nezadovoljstvo rezultiralo i tim prekidom. Sa druge strane, on ju nikada javno nije ni priznavao, niti je šetao, niti je govorio o njihovoj ljubavi, niti je sa njom pozirao, slikao se, šta ja znam. Što mi je neverovatno. Više je ona nego on, tako da ja verujem da je ona u toj vezi bila usamljena i kao i da nije bila u vezi. Tako da mi nije šokantan. Pomirenje sa Milanom Stankovićem, komentarišiš kao... To mi je diskutabilno. Ne verujem uopšte u to pomirenje. Tako pomirenje. Ne verujem uopšte da su se pomirili Milan Stanković. Da, ja u to ne verujem. Pa ne, ne mislim. Oni su postojali pre 15 godina. Ja mislim da su oni u sjajnim odnosima bili sve ovo vreme. Apsolutno, to je ono što ja verujem. Vidim da su isto mišljenici da se na Twitteru podržavaju. Tako da njih dvoje apsolutno... Ali u vezi ne. Što se veze tiču. Da, jun mesec i ostavio sam 2 informacije, odnosno 2 stvari koje su se dogodile. Ja sam ih izdvojio kao važne. Sugerišite ako se ne slažete sa tim. Svakako, prva vest jeste slučaj Provereno. E sad, nedeljama unazad i u prvom redu sam istraživao tu temu, bili su mi gosti, kolege, jeste to uopšte čitalo u vašim medijima, odnosno bavili ste se revnosno tom informacijom, da li se to uopšte čitalo i da li to uopšte nekog zanima i da li uopšte ljudi znaju šta je ovdje posredi? Ja mislim da znaju i da je ovo jedan rat novije generacije. Mi svaki od najlegendarnijih pevačica poput Silvane i Lepe, kasnije imamo Cecu i Krleušu, onda imamo Slavicu Ćukteraš i Tanju Savić, onda smo dugo imali Anu Nikolić i Natašu Bekvalac, uvek su bile tako te neka rivalstva. I mislim da je to uvek zanimljivo ljudima.
Dobro, ali ajmo pored tih rivalstva, ja bih rekao da se ovdje radi o nečemu što je malo kompleksnije. Da li smo možda... Šta je kompleksnije? Šta je to što se desilo, što se nije dešavalo već 100 puta unazad? Hoćeš da kažeš da se dešavalo da je jedna pesma ponuđena dva puta ako idem u dobrom pravcu? Dva puta nuđena, evo ispredite me ako grešim. 100 puta se dešavalo, samo se retko kad desilo da taj neki pevač izbaci tu pesmu u svojoj verziji bez dozvole autora, tek tako, samo naprosto baš tada kada je, ali da ti kažem nešto. Ali ima ovdje osnova za tužbu? Nemam pojma, nisam pravnik, ja ću ti reći jednu stvar samo koja meni ovdje zanimljiva. Da li ima osnova za tužbu, tu treba pitati prvo autora. Kako, uopšte, ako je pesma pisana, ima tu gomila stvari koje su meni malo nejasne i koje zahtevaju da se propitaju svi akteri. A pošto oni ne dozvoljavaju da budu propitani, nego svi drže samo monologe svoje i svi samo saopštavaju svoju istinu kroz kanale koji su im dostupni, ja onda nemam kome da postavim ta pitanja. Ali ću reći sljedeću stvar. Ja mislim, taj album je bio objavljen 3 nedelje je već bio uveliko u opticaju i pesma koja je tada bila najslušanija je bila neki duet sa nekim dečkom, ne znam, Albino Šećeru. Jeste. Bio kod mene gost. Naprasno se pojavljuje snimak Ane Nikolić i kreće da isplivava ovo. Mislim da su od svega ovoga trenutno obe medijski profitirale, iskoristile trenutak da ova da oživi svoj album, a ova da oživi uopšte, da svoje ime vrati, jer u tom trenutku je bila u priličnom zapećku i mislim da su one to vrlo vešto iskoristile i da one sad, e sad samo postoji trenutak da je to toliko sad već nekad i naravno na svemu imaju da zahvale dvoma drvenim advokatima, a to su Aca Lukas i Jelena Karleuša koji su se uključili u podršku, pa su najprej krenuli da podržavaju, a onda su kao što umeju biranim rečima vrlo kulturno prešli na lične uvrede, jer više u njihove raspravi se ne zna. Ti sad kad gledaš raspravu između Aca Lukasa i Jelena Karleuša, ti ne znaš uopće ko čega je ona počela, jer se oni sad raspravljaju ko je narkoman, ko je s kim bio, ko je kog crnca zadovoljio i tako dalje i tako dalje. Dakle, više nemaš pojma o čemu se tu radi. I sve je to prelepo. Pa vidi. Da li ga opravdavam? Šta imam ja kome da opravdam? Neka ih. Neka pričaju. Naše je sada da to prenesemo kako treba, naravno ublaženo za onoliko koliko mora da se ublaži. Mi nećemo preneti sve njihovo. Sve što oni govore, svako što govori je njegovo lično ogledalo. Dakle, to je ta priča. Ja moram da kažem iz ugla nekoga koji jako dobro poznaje Anu, sigurna sam da sve ono kako izgleda medijski nije onako zapravo sa strane i nije u biti tako. Ana je neko ko nikada nešto zlonamerno ne bi nekome uradio. Mislim da je Milicina pesma postala popularna, mnogo popularnija zbog ovog skandala. Iako se, ja sam baš pitala neku koleginicu koja je super sa Milicom, mi se Milica stvarno ljuti. Ako se ljuti, stvarno ne shvatam, a ovo da se ljuti medijski, treba da iskoristi trenutak jer je to odlična stvar za promociju pesme. Su teške reči mlađe koleginice, sram te bilo. Ma to je njeno apsolutno pravo, mislim, odlično iskorišćena podloga, pa mislim, ali mnogo smo u ovom konkretnom skandalu, meni je potpuno besmisleno što su svi... Sramota Milicu, sramota Anu. To se to diglo toliko na veliki nivo informacije koje ja imam i koje sam dobila da je zapravo i Anin tim platio tu pesmu. Tako je, to ima informaciju i ja. Šta će tu na kraju biti? Znači, i poznajući Anu, verujem da je ona bila ubeđena u to. I da je mogla, a ono što znam, provjerujem da nije Ana ta koja je pustila taj demo. I da nikad u životu tako nešto ne bi uradila. A ona, mislim, evo svi je poznajete ovdje, vi znate, ona se sada sprda sa svim tim. Ona kaže pevam cover, ona će to da peva sada iz inata, baš zbog toga što se digla tolika frka i pevamo je svi, pesma je ušla u uši, odlično je. Ja vam kažem samo sljedeću stvar, obe su profitirale od svega toga i mislim da je dobra stvar to. A to što ona sada trenutno sve... Mislim, mislim Milica da je više profitirala. I ja mislim da je Milica. Dobro, to je njena pesma, hit. Evo, ja ću ti i to reći.
I to je pitanje. Zašto je više profitirala? Jeste dobila veći medijski prostor, to je tačno, nego što bi možda dobila... I podršku. Podršku do nekle, ali je razobličila isto tako i dobila i mnogo nepodrške. I dobila je mnogo onih koji su odlučili da se ne stave na njenu stranu i da ignorišu čitav slučaj i da vrlo birano definišu to. Da, što se tiče javnih ličnosti u pravu. Tako je, jer ona je isto razobličila svoj odnos sa kolegama koji očigledno baš i nije sjajan, jer kolege nisu baš potrčale da joj stanu. Niko nije. To mi se nije dopalo, zbog čega? Njih gotovo 80 i obrisala sa Instagrama, ali ja sam razgovarao sa nekim pevačima, rekli mi, što bi ja podržao nekog ko mene nikad nije podržao? Zašto bi bilo ko ulazio u rat sa bilo kojom drugom zvezdom zbog nekog ličnog problema, skandala, svađe, najgore stvari? Vesna, koji je epilog ove priče? Ne znam, mislim, rekla sam svoje mišljenje. Mislim da je Milica profitirala, da je pesma daleko slušanija nego što bi bila, mada je dobra i hit je. I ceo album je prošao odlično i svaka je čast, sve najbolje želim. Ane, što se tiče, potpisujem sve što je rekla Ivona. Znamo da je Ana ono šmekjer i da ona sigurno, verujem da je neko to poturio, namislio, ona je sada tu ušla, igra tu igranku, sprda se sa tim, peva, ne opravdavam opet to pevanje na nastupu, već te pesme za koju već se digla prašina. Ali pevala i Nataša Bekvalac. Ali ne, ona pevala izmenjenu verziju. Koju pesmu? Pevala je Milicinu verziju. Pevala je njenu verziju. A to je sad, ali to se sad zapravo nastala cijela oko toga ko peva koji tekst i oko čega i... To je tako... Što misliš da je nonsens, a zapravo ja... Ali i Ani, koja je ono zvezdetina, tako kalibra, ne treba to. Ana je gospođetina, treba da ti ja kažem. Ana je gospođetina jedna koju svi mi znamo da nikad nije u životu bežala ni od svih svojih mana, ni od toga kad je bila u problemu, da je ona vrlo ona svoje sve mane nosi. Ja bih samo isto u prilog svemu tome rekao da nju jako poštujem, uvažavam i da ono što je Ivona rekla, apsolutno sam saglasan, nikada u životu ružnu reč o bilo kome nisam čuo iz usta Ane Nikolić, a kamo li komentar bilo kakve negativne konotacije na bilo čiju karijeru. A ona je najveći skandal kad napravi, kad je zaista skandal, kad ona imala velike skandale u karijeru. Ona pravi skandal za sebe. Ali ona nikad nije bežala od njega i uvek se sama sprdala na svoj račun. Mislim da je ovo i dalje sve sprdnja. Sprdnja na njen račun. Ja mislim da ovo zapravo ide u interes nekome i da se ovo održava cijela priča na račun toga da bi se i dalje pumpala. Jer zaista buhu, čuj, neko je snimio sad kao pesmu pre tebe i to ne isti tekst. Dobro, Gorani, čija ti je verzija bolja? Demo snima Ane Nikolić. Ja više verujem Ane Nikolić uvek kad peva. To kažu svi da je ta emocija toliko jaka. Ali to je sad stvar stvarno moja lična. I moja i ja imam to mišljenje. Izvinite, ali moja mišljenje je tako. Ja i dalje ne mislim da... Mislim da Milica ima pravo da zaštiti svoje interese. I mi smo se podelili. Ne, ja sam se podelili. Ti kažeš, slušam Milicu Pavlović... Zato što je ona objavljena, zato što je volim je, na CD-u slušam je i volim je i pevam je. Ovu drugu nisam ni čuo celu. Ja sam čuo obe verzije, ali ja kao pevaču više verujem prosto Ani Nikolić, inače više verujem. Osjeća neka emocija njena i da je to zapravo... Ali to nema veze s tim, Milica ima pravo da zaštiti žena svoje interese. Molim vas, nemamo još puno vremena, imamo gotovo još 2 minuta, samo kratak komentar. Katarina Grujić i ta svadba. I ta svadba. Pa da, kao i uveć nameće šta ćemo da kažem. Uznosi svoje mišlje. Da, zašto je ta svadba? Zato što ja imam redakciju koja rade na dnevnom nivou i vi ste svakoga dana sa vašim redakcijama i rekao bih da malo nama fali da mi poletimo i malo nama fali da se uhvatimo za nekakvu stvar koja na kraju nije ni istinita. Tresla se gore, rodio se miš. Da, ali doslovno smo dozvolili da možda nekog medijski diskreditujemo apsolutno na taj dan. E sad, ja sam prvi bio za to da se takav čin odnosa prema kolegama osudi, ali se na kraju ispostavilo da je bilo nešto potpuno drugačije. I ko je sad kriv? Ja zaista ne želim da ulazim u tu polemiku. Zašto? Zato što ne želim ni jednu ružnu reč da kažem ni na račun bilo kog kolege koji je bio na terenu, čak i neko koji je prvog dana bio tada tu i ko nije naučio da radi ovaj posao. Ja zaista mislim da se digla prevelika prašina oko svega. Rad na terenu nikada nije bio lak, pogotovo kada se rade događaji kao što su svadbe, sahrane, prolazimo kroz razne neprijatnosti. Ono što mogu da kažem jedino o Katarini Grujić i toj svadbi jeste da je redakcija Informera imala sjajnu saradnju sa njom, da smo imali ekskluzivne fotografije iz samog hotela. Katarina Grujić je zaštitno lice Informerovog hit dodatka,
Tako da mi kao mi nismo imali problem u toj saradnji. Ako su neke kolege imale, ako je prema nekim kolegama nešto bilo neprofesionalno, treba da se kaže, ali ja lično nisam videla razlog za toliku buku. Ja ću da učutim, ja bih rekao svašta, ali neću. Ajde, pa zašto reći? Ne, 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 ja bih rekao. Pa ne, ali treba da diskutujemo. Znaš što bih volila? Da možemo da prodiskutujemo. E, ali znaš šta će sutra da bude? Pa sutra će kažu, vidi, kod ovog tamo rekli to i to i to. Koga to briga što su rekli, pa pričamo sve vreme ovde. Ja sam se tog dana čula sa tobom. Čula sa većinom glavnih urednika na pozicijama svih novina. I ja ih pitam, ljudi, šta se desilo? Ja dok sam išla na teren, ja sam bila prva koja je dizala bune protiv onih koji su se pronašali neprofesionalno, koji su nas ugnjetavali, vređali. Prva sam dizala bune. Recite mi šta je ta žena uradila, pa hajde da podignemo. Niko nije znao da mi kaže konkretno. Čekam da se novinar vrati sa terena, ajde vidjet ću. Ljudi, imate neka grupa novinara, imate neka grupa novinara, vi ste ovdje samo upali jednu zamku, a to je vi ste krenuli da pričate temu od repa, a ne od glave. Zašto? Zato što mi smo se sad ponašali, mi pričamo, mi podrazumevamo da se zna, a sad gledalci nas gledaju i pojma nemaju. Ja mislim da za gledalci to nije bila tema uopšte. Gledalci pojma nemaju šta smo mi pričali poslednjih 5 minuta. Oni ne znaju šta se desilo, znači na toj svadbi ne znaju da je bila situacija, dakle, ono što sam ja uspio da pohvatam, a nisam, ja sam delimično upućen, zato ću sada reći samo informacije koje ja znam, a vi me slobodno ispravite ako grešim. Bila je situacija da je upućen poziv medijima da dođu da isprate tu svadbu i da je bilo vrlo jasno rečeno u tom pozivu oni će... Ma ja čuo, nije Katarina Grujić ni poslala preko Mire to nešto, to sam to čuo isto. Da, taj poziv nije zapravo otišao od strane. Postoje poziv na toj nekoj grupi. Ajde, ovo počeo ispričati, pošto sam se ja juče sa Katarinom videla. Postoje na grupi, dakle, za medije. Tako je, pozvani smo u hotel. Tako je, da, dođu. Mi smo otišli ispred kuće i otišli smo ispred crkve. Dobro. Što je naš posao. Tako je. Ne treba nam pozivnica. E, onda šta se desilo zapravo? Onda su novinari tamo koji su bili ispred hotela. Očekivali izjavu ispred crkve, napravili haos. Da će dobiti, ne, ne, ispred hotela. Koji su bili ispred hotela da ih je obezbeđenje, ja sam razumeo, zamolilo da se udalji odatle. Obezbeđenje hotela, jer gosti nisu mogli da priđu, da uđu, da nešto. Dakle, novinare, ne Katarina, nego obezbeđenje hotela. Ali ti isti novinari nisu tu, tu su došli na poziv ispred crkve da je obezbeđenje reagovalo. Ja bih razumeo, ispred hotela gde su bili pozvani, postoji jedna neka vrsta džentlmenskog dogovora ako te neko negde pozove. Pa dajte, molim vas, slušajte, ljudi, ja sam hendlovao takve situacije, strašne situacije. Mi smo imali situaciju tragedije sa Šabanom Šaulićem, gde su novinari 7 dana ispred kuće bili. Kada se to desilo. Tima novinarima je svakome izneto bilo piće, hrana. Pitani su da li šta treba i kad god je trebalo neko da izađe, da daje izjavu ili da dobije informaciju, dobijali su blagovremenu informaciju kako je uopšte. Neka ti kaže on šta sam mu rekla tog dana. Katarinina greška je što ne možeš da praviš takvu svadbu i što ne možeš da budeš zvezda te kategorije. Ona jeste zvezda u određenoj kategoriji. I da nemaš port parola koji će da hendluje sa medijima, koji će da se bavi organizacijom. Znači, to je nedopustivo. I sama je meni to ona rekla. Ja sam to njoj rekla. Razumem. Evo, izvini, ja sam juče vidjela prvi put posle te svadbe. Nisam imala prilike da vidim. Juče smo se srele i otprilike. Ona je želala da da tu izjavu ispred hotela. Novinari su najpre vukli tamo ispred hrama, želeli tu izjavu, nisu hteli da čekaju, dajde vamo stani. Niko, ja sam 16 godina bila na terenu, ne sjećam se da su nam ikada mladinci izašli pa pozirali pa davali izjave na dan venčanja, nikada se to nije desilo. Oni su želeli i izašli bi. Ali to nisu uradili. Novinari, pa nisu, zato što su novinari otišli. Ali ne znam čemu to pravdanje sada njih, čoveče? Ja ono što je rekla meni novinarka koja je uspjela da uđe. Pa ne, ali čemu to sad kao oni su želeli da izađu da se fotografišu, oni zvali novinar, ali nisu. Čekaj, pa nisu stili, novinari su otišli. Pa nemoj, to je nonsens, čoveče. Pa da su otišli i poterani. Svarno informacijom koju je meni rekla novinarka koja je ostala na terenu. Dakle, ljudima je pokvaren najljepši dan u životu. Oni su maksimalno korektni, pre svega ta Katarina. Ne znam da li je tebe nekada ispalila. Nikada, nikada. Ne, ne, nikada. Ja nju ne poznam. Ja njoj zaista ne radim PR, moram da se ogradim, ali nikada. Svaki put se javila, svaki put je ispoštovala. Juče bolesna, došla sa anginom da radim. De facto, moram ovo reći, de facto, od kad je stupila u brak sa fudbalerom Crvene zvezde, odjednom se desila transformacija te ličnosti. Svedočila si, svedočio si, svedočit ćeš, svedočiš mnogim ličnostima koje su zapravo nakon nekog sklapanja njihovog privatnog odnosa zapravo sebe postavila na nekak
nekakav pijedestal koji zapravo ne zaslužuju. Ali ti misliš da ona nije bila Katarina Grujić pre Gobeljića? Da ona nije bila zvezda pre njega? Da je ona sada tom udajom, ne znam šta? Ne, ne bih da ulazim u to daleko. Pa dobro, sad možemo i to polemisati. Možemo polemisati. Katarina Grujić kao da smo izgovorili Ceca Ražnatović. Nije isto. Ne, slažem se. Nije fakat isto. Katarina Grujić je jedna od zvezda granda uspešnih, popularnih, koja snima jako fine pesme i sve se ja tu slažem i korektno radi. Ali daleko je ona još od statusa nedodirljive ili bilo kakve zvezdetine. To je neka druga tema. Ja sam svakako za to da nikome ne uništi tako lep dan, a da zapravo moram braniti svoje kolege. Molim vas, nemam vremena. Evo, Ivana, bukvalno imaš rečenicu jednu. Pa moram da kažem da zasigurno je postojao razlog zbog koga je 30 novinarskih ekipa odlučilo da ode sa tog događaja. Apsolutno, svi. Ali ono što ja mislim je da ona kao i pojedinac nije bilo upućeno u ponašanje tog obezbeđenja. Bravo, hvala vam. I apsolutno, znači, razumem emociju svakog mog kolege koji je branio svoje dostojanstvo, časti što se povukao. Žao mi je što se to diglo na toliki nivo, jer informacija koju imam jeste da ona jeste izašla da da izjave, ali da nikoga nije bilo. Mogu da zamislim tad i njenu reakciju. Tako da veoma ružan događaj i baš bi volila da ne postoje. Ajmo, molim vas, razmislite o svemu ovome što smo pričali, izdvojite za vas najveći utisak. Iva, dobar dan još jednom u velikom finalu današnjeg prvog reda, dok moji gosti razmišljaju o tome šta je najjači utisak za njih. Hajmo da vidimo kako su Maja i Juni izgledali u Hollywoodu. Toliko informacije, stoga moja draga Iva, tvoji minuti počinju upravo sada. Hvala ti. Naravno da je u maju na Met Gali haljina Kim Kardashian privukla najviše pažnje. Kako zbog toga što je pripadala Marilyn Monroe, tako i zbog činjenice da ju je reality zvezda platila 5 miliona dolara samo da bi je par trenutaka nosila na crvenom tepihu. Haljinu je dizajnirao Jean-Louis Barrault, na sebi ima ručno našivenih 6000 kristala, a Marilyn Monroe ju je nosila 1962. godine na rođendanu američkog predsjednika Johna Kennedyja. Kim je rekla da joj je Marilyn Monroe prva asocijacija na američki glamur i smatram da je dobro odgovorila na ovogodišnju temu. Iako ljudi govore da je sramotno da jedna reality zvezda nosi haljinu filmske ikone, podsjetiću vas da su obe žene mnogo puta bile meta mizoginih komentara i da su i Marilyn ceo život govorili da je netalentovana, bandoglava, previše seksualna, drugim rečima starleta. Novinar Daniel Preda kaže da su svi oni koji su osudili Kim isti onaj tip ljudi sa kojima se Marilyn borila čitavu svoju karijeru. Imajući to u vidu, možda njih dve zapravo imaju više zajedničkih osobina nego što se na prvi pogled čini, a ostrašćeni komentari na obe strane govore o važnosti ove dve žene u američkoj kulturi. U maju su svi svetski mediji prenosili da su Robin Rihanna Fenty i njen partner A$AP Rocky dobili sina i postali roditelji. Pevačica sa Barbadosa porodila se 13. maja, ali je srećnu vest narednih 5 dana držala u tajnosti. U mesecima njene trudnoće ovaj par je bio izložen brojnim skandalima. Prvo su svi preneli kako je A$AP Rocky bio neveran i muzičarku prevario sa dizajnerkom Aminom Muadi. Par dana kasnije reper je uhapšen i optužen da je iz vatrenog oružja pucao na poznanika, ali je iz zatvora izašao uz kauciju. Rihannini trudnički outfiti su više puta izazvali oštre kritike svih onih koje niko nije pitao za mišljenje. Iako svet jedva čeka da upozna njihovo dete, potpuno je logično što poznati par i dalje pokušava da se sakrije od očiju javnosti. Početkom juna kraljica Elizabeta II. Proslavila je platinasti jubilej, odnosno 70 godina na čelu Britanskog kraljevstva. Ova monarhija postoji duže od jednog milenijuma i obuhvata 37 generacija, tokom kojih je 61 član kraljevske porodice zauzeo vladarski presto. Ubedljivu pobjedu po dužini vladanja odnela je Elizabeta II. Te je u njenu čast priređena četvorodnevna proslava, ali jedan član porodice nenamerno joj je ukrao tada šou. Iako je to trebala da bude njena nedelja, princ Louis, odnosno najmlađe dete Williama i Kate Middleton, nije bio oduševljen što mora da prisustvuje i što mora da bude miran, poslušan, ozbiljan, odnosno što ne može da bude samo dete.
Evo kako je to izgledalo. Ognjene, nadam se da ćemo i ti i ja slaviti možda jednog dana platinasti jubilej kao kraljica Elizabeta, a dok se to ne desi, vidimo se u septembru. Jao, drago moje sunce, brzo da ideš na more, da mi se regenerišeš, da mi ostaneš tako pozitivna, tako nasmejana, ali pre svega tako lepa i pametna. Hvala ti na ovoj divnoj godini koju smo prošli zajedno u prvom redu i jedva čekam da te vidim ponovo u septembru. Hvala ti, također moraš sad samo nešto javno da mi obećaš. Da nećeš da nam pišeš svaki dan na grupi o idejama koje će ti padati na pamet, znam. To je gotovo nemoguće, evo kažu kolege obećaj, ali to je gotovo nemoguće. I znaš šta te pita Đole iz režije? Šta? Da li si našla smeštaj za more? Nisam. Brzo, Ivana, booking, please. Nemoj da mi ostaneš bez mora i da mi se lepo odmoriš i jedva čekam da te vidim ponovo u septembru. Također, i zovi me na rođendan. Naravno, 15. jula, znaš gde si. Najljepše, hvala moje drago sunce Iva Kosovac. I ujedno posljednjom informacijom javila se u prvom redu za ovu prvu sezonu. A kako smo sve sumirali u ovoj emisiji, hajmo i završnu reč da čujemo od Gorana, Vesne i Ivone. Šta je to za njih izazvalo najčutisak i odjavljujemo se vrlo brzo. Dragi kolege, brzo, molim vas, nemamo puno vremena. Najčutisak, hajmo, ćemo od Vesne, od Gorane. Od tvojih predloga ili nešto što nije? Hajmo od vaših, naravno, šta je vama zanimljivo? Recimo, lična neka moja stvar, lična moja borba i privatna i poslovna. Profesoru glume Miki Aleksiću je skinuta nanogica, čovek se brani sa slobode, ja sam sa njim privatno na sudu. Optužen je za jedno monstruozno delo, da pomenemo, silovanje, obljubu i strašne stvari. Čovek više nije u pritvoru, više nema ni nanogicu, kreće se i na sud dolazi kao slobodan čovek, to je poraz za zemlju, društvo, moj lični, to je moj utisak što se tiče mene u ovoj godini. Pa dobro, rekla. Pa ja ću, hajde da završim ja u pozitivnoj noti. Moj utisak za ovu polovinu godine je da se ponovo sve regeneriše, da se svet vraća u neku vrstu normale, uprko svemu, barem dešavaju se svakakve stvari i loše na ovom svetu, ali hajde da kažemo da trenutno imamo čemu da se radujemo, prosto, što bi rekla pesma Dragane Mirković, ja mislim da je to sada light motiv svega, dolaze nam bolji dan. Ja tako osjećam da će od septembra biti nekako... A u to ime koncert Zorice Brunci koji će uskoro, koji će slavićemo život na Rožmajde ostalo i neka bude tako i neka budu lepa dešavanja. Koncerti su se vratili, vratile su se nove pesme, albumi se snimaju. Nekako je sve ponovo oživelo i... Moj utisak je da život da stane ne može, neće i ne smije. A baš lepo, baš lepo, Gogo. Ja bih pustila Gorana da to bude zaključak. Bravo. Kako vam je bilo kod mene, divni ste bili i jao, koliko smo se raspričali, ali divni ste mi bili i bezrezervno vam hvala. Zove nas opet. Inače, zatvarate sezonu moju prvu na K1 televiziji, upravo vi, dakle, moji dragi kolegi, pre svega moji dragi prijatelji, hvala vam još jednom. Hvala tebe. Snosićemo konsekvence posle ovih naših... I ja ću sa vama kao i uvek. Kao i uvek. Sve svalite na mene. Što bi rekla Zlata Petrović, ko nam gazda? Ne može tako, ne. Ne snosimo nikakve konsekvence. Rekli smo sve što imamo i zaista mislim da smo iskreno pričali i da je ovo bilo zaista otvoren jedan razgovor. Jer ti kao domaćin to i zaslužuješ i tu vrstu iskrenosti i tu vrstu otvorenosti. Ja samo hoću da me zoveš ponovo u istom sastavu. Mislim da zapravo dijalog treba da bude nešto što treba da zastupamo, čak i kada nam se mišljenja razlikuju, da ne treba da budemo kao ovce u toru koje svi idemo u jednom pravcu. Koliko puta danas se nismo složili, koliko hod hoćeš. A sad ćemo da odemo. A sad ćemo da odemo krvaru. To ime dosta više ove vode. Ajde malo vode, koji? Najljepše vam hvala i ja sam jako ponosan što ovakve kolege imam. Čitajte Alo, Objektiv i Informer. Ja moje goste pratim, neke pratim kući, neke pratim na odbor, neke pratim u kafanu. Vas, dragi gledalci, pratim na reklame, a nakon reklama veliko finale današnje emisije.